Dobar dan, počinje emisija posle ručka. Moramo da popričamo i da razmislite da li imate ili nemate baš nikakve veze s ovim o čemu ćemo danas pričati. A to je da Srbe, ako ne ubije NATO bombardovanje, onda prestaju da rađaju decu. Ako prestanu da rađaju, ako počnu ponovo da rađaju decu, onda kreću da ginu u saobraćaju. Ako prestanu da ginu u saobraćaju, onda počnu da se drugiraju. Sami jednim delom smo odgovorni za sve vrste smrti, s tim da ova poslednja vuče celu porodicu više vrsta propasti. Mnogi roditelji smatraju da su odgovorni, mnogi roditelji smatraju da je to desilo se, dete van kontrole, nisu primetili, nisu želeli da primete ili nisu imali snagi, pošto rade po dva posla ili vremena da se bave rođenim detetom. Pričat ćemo onima koji su rekli u redu, sada ću da napunim 60 ili 70 i to je krajnje idealno vreme da počnem da se drogiram. Droga je postala vrlo dostupna, mladima je jeftinija nego da plate 3 ili 4 piva ili piće u gradu. I za starije isto, tu pronalaze razne vrste olakšanja i od bolova i od života i od toga što vreme nema i život nema reprizu. Svetlana Vučetić-Arsić, specijalna bolnica za bolesti zavisnosti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pošto je kokain u Beogradu? U Srbiji. Što bi rekli zavisnici, ako se kupuje na malo, košta negde oko 50-60 evra. Ali ako se kupuje na veliko, to znači oko 5 grama, onda je cena i niža, oko 45. Što znači da samo neka vrsta elite, uglavnom estrada, neki intelektualni radnici i tako dalje, rekli smo, nemojte lekara, ali zašto? Neki lekari jesu se potpisivali u svoje vreme i kroz svoje vekove sa korišćenjem drugih vrsta narkotika. Pošto je heroin? Heroin je negde oko 10 evra grama. Što je jeftinije od dva piva u gradu, jel? Pa jeste, mada kažu čisti heroin košta 20, ali čistoća heroina je mizerna. Znači ona se meri ispod 3%, možda 2% je čistoća uličnog heroina. Sve ostalo je, nažalost, lek koji mi svi nekad koristimo u životu, a to je paracetamol, lek za spuštanje temperature. Znači, taj heroin, uslovno rečeno i heroin koji su nekad koristili zavisnici na ulici, ne može da se poredi srećom, zato su negde i ređe smrti direktno uzrokovane heroinom. Ono najdostupnije, najintrigantnije, obzirom da je odnelo 2 života, 3 života u nedelju dana, u 10 dana, jesu sintetičke droge. Tablete dele se besplatno u početku, efekat je brz, ima ih kao 5 bombona. To je na svakom ćošku, puni džepovi. Koliko to košta? Pa najnoviji koji se istakao po svojoj zloćudnosti, takozvani Red Bull, košta 10 evra, crvena pilulica sa interesantnim logom Red Bulla, koja je, nažalost, kažu oni koji uzimaju, daleko složenija i jača od klasičnih ekstazi od pre možda 10 godina. Dolazi, kažu, iz Azije i ono što je najgore što se ove droge tiče, to je da izaziva očigledno izuzev dehidratacije koja je, nažalost, izgleda bila jedan od uzroka ozbiljnog pogoršanja smrti ovog mladića i tog divnog osjećaja bliskosti koji tera ljude da konzumiraju ovu vrstu droge, makar u početku, epinapada, edem mozga, oticanje mozga i kontinuiranu seriju epinapada koja ljudima oduzima život. Tako da, iskusni zavisnici sa kojima sam ja razgovarala, su mi i pacijenti, naravno, kažu da ovu tabletu ne bi uzeli celu, nego pola. I ne preporučuju da se ova vrsta novodizajnjenih droga uopšte proba. Pričat ćemo o tome ko kontroliše kvalitet tih tableta, obzirom da posle 1., 2., 3., 4. je smrtonosna ili posle 5., 6., 7., 8. je smrtonosna. Nije deljivo sa 4. Verujte mi da posle, evo za ovog mladića se veruje da je prvi put uzeo tu drogu i završio svoj život. Samo dan posle rođendana, kada je dobio 12.000 dinara za rođendan i izašao u grad, rešio je tako da ih potroši i da proba nešto novo i to je poslednje što se njega tiče i ostatak je na njegovoj porodici koja će morati da nauči da živi sa tim. Sa nama je Zoran Jovanović, Udruženje građana Ko nam truje decu. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas, kada se kaže ko nam truje decu, mi prvo ćemo da kažemo ciljna grupa narkodileri. A činjenica da su deca narkodileri. Nažalost, nisu samo narkodileri i nisu samo narkodileri oni koji truju našu decu. Ja ću pokušati da približim vašim gledalcima ko to sve truje našu decu, ali pošto je tema... Tema su narkotici. Narkotik, onda ćemo se i držati te teme. Mada ću morati nešto još da spomenem, što svakako ima sa drugiranjem mladih i te kakve veze. Naše udruženje je nastalo na konto ili kao temelj nastanka našeg udruženja jeste jedan apel koji sam ja napisao pre, sad već preko 3 godine, i apel se upravo odnosio na temu vaše emisije. Naime, postaknuto onim što se dešava našoj deci,
postaknut onim što se dešava u društvu. Mi smo, ja i moji prijatelji, smo izvršili jedno istraživanje po mnogim noćnim klubovima beogradskim koji imaju klijentelu maloletna lica. Tom prilikom smo došli u posjed fotografija koje smo sakupljali i sve onako zajedno uz apel koji sam napisao dostavili Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno dostavio tadašnjima i sadašnjim ministru unutrašnjih poslova gospodinu Stefanoviću. Čekali smo nekih mjesec dana, naivno sam verovao i ja pre svega, da će uslediti akcija države, jer zaista ono što je bilo na tim fotografijama... Šta je bilo na fotografijama? To su bili maloletnici gdje vidite da je u veoma lošem stanju, poludrogiran, drogiran, devojčice koje igraju po stolovima i dečaci koji su oko tih stolova, ali listom 80% vidite da se radi o maloletnicima. Znate, u našoj zemlji ne postoji zakon koji sprečava ulaz maloletnika u noćnim klubovima. Postoje noćni klubovi koji se sami odgovornim ponašanjem štite od ulaska problematičnih adolescenata, a oni su sve problematičniji i problematičniji s obzirom pre svega društvu kojem rastu i razvijaju se. I na osnovu tog apela, čekajući odgovor koji nije stigao, nažalost čak ni kurtoazni, nismo se zaustavili na tome, nego smo krenuli da taj apel šaljemo svim relevantnim institucijama u zemlji. Jasno, ali moramo da razgovaramo i o tome ko nam truje decu, moramo da kažemo u jednom momentu da su deca i dileri. Dakle, koja su deca više zatrovana, ona koja se drogiraju ili one koji drugarima prodaju tu istu drogu. Profesor dr. Dijana Lazić-Puškaš, neuropsihijatar, dobar dan. Dobar dan. Da li postoji opcija u kom dete u tom razdoblju, a to jeste neko doba razvoja i rasta, bez obzira što je to, ne znam, 16, 17, ne bude i 19 godina, da koristi bilo koju od ovih sintetičkih droga od koje su ova deca pomrla i da ne ostavi nikakve posljedice na njega i njegov mozak? Nemoguće, jer u tom periodu mozak se razvije, a koleginica već ispričala kako je organske promjene se događaju na mozgu i nemoguće je da prođe, jer posebno je osjetljiv mozak u tom periodu. Čak zna se da bebe u toku intrauterinog života ploda, ako je majka narkoman, da deca trpe, plodovi trpe i prvenstveno se oštećenje na mozgu, a moguće da se jave i druge malformacije. Da li je istina da se to dete rađa kao zavisno? Da, da. Onda se prvo se majci smanjuje, odnosno prelazi na metadonski program ili menjamo supstancu da možemo da kontrolišemo koliko dobija. I stvarno beba kad se rodi, dete novorođenče, pokazuje znake zavisnosti i onda se praktično radi sa tom bebom da se spasi. Kako je? Istina, priča se u porodilištima da ta deca moraju da primaju određenu mikrokoličinu droga. Istina? Istina da bi se smanjilo, da ne bi bio apstinencijni sindrom toliko komplikovan i izražen da se zbog neurovegetativnih simptoma srce, pluće i ostalo da ne bi došlo do smrtnog ishoda. Ali nešto sam htjela da kažem kako izgleda uzimanje droga među maloletnicima i starijim adolescentima u stvari. Pre puno godina sam bila u Parizu i uđem tako na jedno mesto gdje ima i mladih i manje mladih. Manje su rigorozni i tako da... Ja sam bila zaprepašćena, svi piju Coca-Cola. Niko. Ja kažem, bravo, vidi kako deca ne piju alkohol, ne piju ništa. A moj prijatelj zaprepašćen šta ja pričam. I njegova supruga kaže, pa si ti normalna, pa svi su nadrogirani. Oni ne smeju da uzimaju alkohol jer će doći do ozbiljnih komplikacija i znaju da će najverovatnije umreti. Znači, to je bilo pre puno godina, pa možda ima 25, skoro 30 godina od tada, kad se pojavio ekstazi te sintetičke droge koje su bile potpuno normalne, dostupne u Francuskoj, u Parizu. S tim što je kod nas nešto malo kasnije stiglo. E onda vreme turbulencije, pa onda tranzicije. Ja se sećam da je 2000. godina, početkom, znači posle revolucije, posle promjene vlasti, da je postao jedan projekat, jedno istraživanje da li ima droge u Srbiji. To je otprilike 2 miliona evra je tada koštao taj ceo
projekat i znamo da je na televiziji su prikazivali rukovodioca projekta, jednog profesora koji je onako po celoj Srbiji išao i onda uzimali su deci urin. Sam rekla, to je bacanje para. Pitajte kelnere, pitajte policajce sa ćoška ili tako, oni će vam reći. Ne morate uopšte da idete da uzimate uzorke urina. Drugo, to je ulaženje u intimu, nešto u privatnost, da vi u nekoga prisilite da vam da urin. Yes. A to je činjenica da pitanje zašto postoji droga i zašto se koristi droga. Engleska je mogla da bude bez droge. Sve dok nije napravila tunel ispod Lamanša. Oni su mogli da kontrolišu u suštini. A zašto nisu kontrolisali? Da. Tomislav Kresović, publicista. Vidim, vi ste spremili mnogo dokumenata. Šta želite danas da dokažete? Pa, moja glavna stvar je da dokažem da je pitanje droge kao fenomena svetskog kalibra, dakle, to je pitanje, političko pitanje sveta. Znači, to više nije pitanje ni malih država, ni saveza, ni medicinsko pitanje, nego globalno političko pitanje upravljačkog dela sveta, koji je od 68. znači, od grupe Bilderberger i sa pojavom ovih hipi pokreta koji je krenuo posle 63. godine, sa LSD-em i drugim elementima, otvorili su pitanje novog svetskog poredka. Taj novi svetski poredak, pored muzike koji je krenuo od 63. godine, od 65. i 6. od Vustoka, krenuo je sa upotrebom LSD-a, koji inače ranije bio u upotrebi obaveštenih službi, pre svega CIA, 50. godina u projektu MK Ultra, a onda kasnije se to pretvorio u jedan veliki međunarodni biznis, koji pored industrije lekova u farmaceutici i naoružanja donosi najveći profit velikih da, kompanija. Da, gdje oni zarađuju? Oni to se izloči, sita sve, novac? Znači, ne, uopšte gdje zarađuju? To je svetski sistem upravljanja. Pogledajte svetske ratove od Afganistana pa do Kolumbije. To je sve jedno veliko tržište i proizvodnje i potrošnje narkotika, a cilj su veliki profiti i ne samo veliki profiti, nego uticaj na svetsku populaciju, na moždanu aktivnost, na smanjenje svih... Eto, znači oni žele da suze svest. Na smanjenje svih, ne da suzbi, nego da kontrolišu svest. Svetski kontrolori, to nije reč o teoriji zavere, nego o teoriji interesa, su proračunali da praktično imaju veliku populaciju u visokoindustrijskim zemljama, a onda su drogu prebacili i u afričke nerazvijene zemlje. Pa kada pogledamo samo neke podatke, da recimo po nekim podacima Kancelarije Ujedinjenih nacija za drogu i kriminal 2015. godine procene da je u svetu ima oko 29 do 30 miliona registrovanih uzivaca droge. Koliko ima narkomana kod nas? Oko 30, idemo prvo, znači na svetskoj populaciji oko 30 miliona. U okviru evropskih zemalja, od 28 evropskih zemalja, 17 miliona odraslih je tokom života koristilo kokain. Tokom samo prošle 2015. bilo ih je 3,6 miliona. Ali imate podatak koliko ih je sad kod nas? Što se tiče, kod nas se on kreće negde između 150 i 170 hiljada onih koji su probali neku vrstu droge i oko 25 hiljada ljudi koji su pod špicem. Zavisni. Znači, to sve ukazuje da je borba protiv narkomanije jedan geopolitički, strateški projekat, da to nije problem medicine, nego od države. I da budemo vrlo jasni, da država učestvuje u svemu tome. Sve države... Treba da učestvuje, ali mora da krene od kuće. Sve države učestvuju u tome. Pogledajte u Meksiku, u borbi narkokartela. Desetine i stotine hiljada ljudi strada, veliki deo policajaca, javnih tužilaca, političara. Znači, suština je da je droga postala jedna vrsta globalnog svetskog rata. Od onog opijumskog rata koji je bio... Mislim da su svi toga svesni. Ja se izvinjam, moram s prekinjem. Čeka gledalac. Pričat ćemo i o tome i kako su Filipini uspeli da reše taj problem na najkrvaviji, najbrži mogući način. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Hvala vam lepo. Emisija vam je jako dobra i želim da kažem da neću sve da svaljujem na državu.
kad se rodi, ono se vaspitava čim mu prvu cucu stavite u usta. I dete treba, kao što sam ja moje, od 9. godine usmeriti u sport i samo razgovarati i ukazivati na negativne pojave u ovom društvu. Ali vi znate da sada u sportu ima najviše korisnika tih nekih suplemenata koji jesu vrsta droge koje možda ne utiču toliko na svest koliko na razvoj tela. Treba detetu objasniti. Ne moraš, sine, da budeš vrhunski sportista i da koristiš nedozvoljene supstance. Koliko tvoje telo može da izdrži, toliko se trudi i toliko neka tvoji mišići izdrže opterećenje. U zgradi imam dva ovisnika od heroina. Lekarsko dete, majka učiteljica. U susednoj zgradi drugarica moje ćerke je možda konzumirala 3-4 džojnta, to jest marihuanu. Da. Roditelji nisu adekvatne mere vaspitanja preduzeli. Vi krivite roditelje? Molim? Vi krivite roditelje? Krivim roditelje. No. Umjesto da su dete uputili kod pedagoga, psihologa, da obavi razgovor, da oni obave razgovor, da se sa detetom malo radi, nego je devojka otišla gore na 6. sprat i bacila se između stepenica i izvršila samoubistvo. Koliko je imala godina? Imala je 19 godina. Imala je 19 godina. U istom ulazu njenom overio se momak u 24. godini ovisnik od heroina. Ja ću reći samo grad, a neću reći ni grad. Kada ja moje poznanice danas srećem na pijaci i pitam šta ti dete radi, kaže blej, reko, a šta ti to znači? Pa kaže, znaš, oni se okupe u parku, kupe 2 litre piva, pa sednu svi u krug, zapale marihuanu, i kaže, piju pivo i marihuana ide od jednog do drugog. Ne, to nije ispravno. Ti si kriva. A šta treba da uradi u tom uzrastu, 17-19 godina? Treba da uradi da iščupa dete iz takvog društva. To je lako reći. Znamo mi. Kaže, mene ko će ubeđivati da upotrebim marihuanu, da napustim piće koje započnem da pijem u kafiću, to meni nije prijatelj. Ja neću tako piće više da pijem. Evo, zadnji slučaj pre mjesec i po dana. Devojka koja je nastradala u Americi, napustila je svoje piće, strpali su joj drogu u piće i devojka je preminula. I mislim da nije sve krivica u državi. Ja ne žalim Opačića koji je uništio silnu mladost u Vojvodini i u Beogradu. Tako... Kako je radio, tako i završio. Sve nam je jasno. Pričat ćemo malo više. Hvala vam što ste se javili. Svi imaju u svojoj okolini nekoga koji je ili overio ili uzeo jednu nizu tableta koje nisu radile. Najčešće je to znatiželje ili potreba za osjećajem da im bude bolje, da im bude lakše. Onda čovjek u nekom momentu čak i osjeti sažaljenje. Pa dobro, tom detetu je to jedini trenutak u kom je oslobođen pritisaka, osjeća se slobodan, otvoren, srećen, pa ako nema ništa drugo. Međutim, istina je sasvim drugačija i mi imamo priloge, pustit ćemo sad jedan od njih, koji možda nisu primereni za gledaoce, ali definitivno kako ta droga deluje s polja, sa sve grčevima, balama, sa takvim ponižavanjima koje sam sebi čovek ne može da oprosti i onda iz olakšanja, pošto ne može sam sebi da oprosti, uzme još da mu bude lakše i to je jedno vrzino kola iz kojeg se najteže izlazi. Kada dođu narkomani, dakle ljudi koji su već ovisni, ima neki segment u kom sve te priče liče? Mora da ima nešto zajedničko? Pa ima zajedničko, ali koliko god mi radili na tom zajedničkom, mi zaista svakog posmatramo kao specifičnu priču jedinku. Jesu opšte mesta, znate, ono, probao sam prvu drogu, prva je bila marihuana i zašto sam je probao iz radoznalosti. To je opšte mesto.
ili opšte mesto je, bez obzira koliko sam znao i učio i spremao sastave u osnovnoj školi o štetnosti droga, htio sam da probam jer mislim da to zapravo nije štetno. Jedna mala samo digresija. Kao prvo, mladi ljudi su daleko od smrti. Znači, oni ne misle da su droge štetne, ne zato što oni ne znaju da su one štetne, nego zato što ne mogu da poimaju smrti njima daleka. Nije nam bliska kao nama. Ostalo, adolescenti nisu dovoljno sazreli da bi mogli na taj način da percipiraju sravnost. I u krajnjoj liniji, mnogi žele da se identifikuju upravo sa onima koji, nažalost, njihovom društvu nešto probaju. Najteže je mnogima da kažu ne. Znate, da ne bi bili kukavice ili šta? Biti individua nije lako sa 17 godina. Lako je nama u 30-im, 40-im ili 50-im. Ali mislim, biti sa 16-17, pa to je junački potez. I sada se vratim na to šta je zajedničko. Mislim, vrlo često je zajednički način na koji mi primoravamo ljude da prihvate program lečenja, kad kažem mi, mislim na porodicu. To je represija, to je moraš, to je desila se neka krajnja instanca, to je zadužili smo se i sl. Ali naš pristup je vrlo često drugačiji. Mi imamo vrlo različite programe za vrlo različite ljude. I za vrlo različite pacijente mi nudimo jedan dijapazon. Jer nikad ne znamo koji od tih dijapazona će u jednom trenutku biti lekovit za određenu osobu. Mi imamo neki svoj sistem, imamo procedure kako to radimo. Ono što je zajedničko, verovatno, to je jedna ozbiljna manipulacija zavisnika. Oni manipulišu pre svega svojom okolinom, onda manipulišu svojim zdravljem, manipulišu novcem. Pa kako manipulišu? Kako on može da izazove sažaljenje? Ja se izvinjavam svima uz dužno pošto, ali zaista uz razumevanje. Ali pored sve dece koje je zadesila bolest, pored sve dece ove zemlje koja je puna nemaštine, odakle je empatija za nekim koji je potrošio pare i otišao svojom voljom u nešto što će da upropasti celu porodicu? Dakle, nama snage i vama. Dakle, snage za razumevanje tako. Ne kažem, nismo svi iste snage. Mislim da tu nekako postoji diskrepancija između našeg profesionalne orijentacije i empatije. Znači, empatiju i sažaljenje imaju roditelji ili njihova okolina, a mi imamo profesionalni odnos. Naše je da čujemo pacijenta, da mu pružimo sve ono što možemo da mu pružimo, da mu stavimo granice. Kod nas ne može sve. Znači, kad uđe na odeljenje na kome ja radim, ne može da izađe, kako bih vam rekla, kroz vrata koja su zatvorena. Može, ali onda kad izađe, onda je završio. Naravno. Znači, mi smo ti koji stavljamo granice. Empatični roditelji ne stavljaju granice. Empatični roditelji dođu i kažu, pa dobro, to je samo marihuana. Empatični roditelji... Pravdaju dete koje koriste. Empatični roditelji, klasična situacija empatičnih roditelja je sledeća. Jedan sat noću, hitna služba. Mi sedimo, dovode maturante. Maturanti su pijani, a mnogi su i bez donjih dela, pantalona, suknjica itd. Hitna pomoć ih onako grupno postavi u našu hitnu službu i ode. Oni su jednostavno intoksicirani u najmanju ruku alkoholom. Mi pozovemo roditelje i kažemo, vaš sin se napio, takva i takva stvar, verovatno uzeš neke psihoaktivne substance. Ona se zatrči na njega i kaže, ljubite majka, prvo pijanstvo. Mi onda kažemo, gospođo, hoćete biti ljubazni da dođete s nama da razgovarate. Znači, mi kao društvo u celini moramo malo da krenemo od nečega gde smo napravili previše propusta. Moramo malo da razmislimo o tome kako iskreno rečeno vaspitavamo. I ne od 9. godine, nego od 4. To tad se, kolegne će se složiti, vaspitavaju deca. Poslije toga su samo korekcije. U krajnjoj liniji moramo da čujemo svoju decu. Sve kampanje koje se rade u svetu idu na prevenciju koja podrazumeva da uče decu da kažu ne izazovu, da uče decu da kažu svojim prijateljima u zavisnosti od toga kakvi su idem s tobom ili ne idem s tobom na žurku, da uče decu da budu bliski sa svojim roditeljima i roditelje bliski sa njima, uče ih da droga i alkohol nisu jedini način zadovoljstva, da postoji milion drugih i koji su, da uče decu o tome da jednostavno u svetu u kome se čak i njihovi idoli u najmanju ruku drugiraju ili uzimaju substance, oni to možda rade iz nekih drugih pobuda, oni nisu njihovi idoli, da mogu uvek da se raspitaju kako droge utiču i alkohol i da u krajnjoj liniji imaju mesta gde mogu da potraže pomoć. To je negde nekakav korpus pitanja koji se nudi adolescentima kontinuirano. Jer, nažalost, najveći uticaj
na adolescente imaju drugi adolescenti. Ili takozvano vršnjačko... I najbolji dileri su vršnjaci. Ja sam skoro pričala negdje da ako sam ja momak od 14 godina i u društvu sedi devojka koja mi se sviđa i svi puše joint i sad dođemo do toga da treba da pušim i ja, a ona mi se sviđa, a ona je pušila joint i ja ću to da povučem. 90% mladih dečaka će od 14 godina da to povuče, a 10% će da... Ja sam sportista, to je manji broj. Znači, manji broj dece ima integritet u tim godinama. I mi moramo da radimo kao roditelji pre svega, a onda kao društva, a onda kao lekari. A šta znači kao roditelji? Znate, nego smo mi otišli s tim kao pa pričite sa decom, ali ne, mi onda dođemo u kući sa kesama, sa vrata nas sačeka neki nered, sačeka nas neuređen domaći, nevažno, svako ima neku svoju muku u računi, već nije ni bitno. I onda kažu, razgovari, kada da kreneš, kako da kreneš, kako ja sada kažem, slušaj, sedi dete, droga nije dobra, droga kvari ljude, kako? Ne, Tamara, čitava poenta u tome da ta konekcija sa roditeljima, između roditelja i dece, mora da bude svakodnevna i da morate da znate, pričali smo to, gde su vam deca, s kim su vam deca, zašto su deca, kada će da se vrati, čemu to vodi. Znači, vi možete da kuvate ručak, da radite bilo šta, bitno je da svoju decu slušate. Zapravo, najbitnije je da se vaše deca u vašoj kući osjećaju slobodno, da vam kažu šta god žele, u onom nekom smislu da i najgora stvar koja se desila je nešto što ćete vi čuti, razmisliti i naći rešenje. Da oni u svojoj kući moraju da se osjećaju najudobnije, mnogo udobnije nego na ulici. Da vi morate da budete prva linija koja će se obratiti, a ne drugarica. Da vi u krajnjoj liniji, koliko god vaše dete pogrešilo, budete u tom roditeljstvu staloženi i dosledni. Znači, ako nagrađujete, nagradite ono što treba da se nagradi. A s druge strane, ako kažnjavate, kaznite, nemojte ići po kući i vikati još jednom ako ti se to desi, ja ću tebi. Nećeš. Kaznit ćeš. Znači, i to se radi od 4. godine. Ako ne poređaš cipelice, nećemo ići u park. Poređaću cipelice. Ako budeš radio i to, uzeću ti video igru. Ja pričam stalno, ja sam tako u osnovnoj školi držala tribinu i rekla oduzmite deci ono što najviše volite, oduzmite im video igre. Sutra dan je moja ćerka potpuno očajna došla sa punom kesom video igara i rekla šta si im pričala u školi, vidi svi roditelji poslali video igre mojih drugara, ja se osjećam kao najgora drukara. Mi smo držali jedno vreme te video igre, onda smo uredno na roditeljskom sastanku podelili nazad. Decu treba kažnjavati jasno, da znaju zašto su kažnjeni, efikasno i nebolno. I treba ih nagraditi na isti način. Jasno, efikasno i nepreterano. Mi smo imali pred 15 godina pacijente kojima su roditelji kupovali skupe satove kad izađu sa odeljenja. Ja sam imala jednu mamu koja je plaćala putovanje po Evropi. Ja kažem, nemojte, molim vas. Kaže, ali on se izlečio? Ja kažem, nije. On se, nažalost, nije izlečio. On je danas jedan zabavan momak koji povremeno meni šalje slike na Fejsu i koji zaista ne uzima više ništa. Ali smo prošli jedan ozbiljan put da on do toga stigne. Znači, mislim da će se koleginica složiti sa tim da i suprimiranje i gratifikacija moraju da imaju jasnoću u tome na koji to način radimo u roditeljstvu. Da bi bili još jasnije, sada ćemo pustiti prvi prilog u kojem se vidi efekat sintetičke droge na... Da, ovo sigurno će biti degutantno. I ne znam, ja ne vidim razlog da bude zabranjeno za mlađe od 18. Mislim, možda čak i, a to ćete mi vi reći, da li treba deca mlađe od 18.
terminalna faza, recimo, epileptičnog napada ili mnogo gorog obolenja koje nikad neće proći? Opet je sve od mozga. Mozak to diriguje. Da. I mozak je zadužen i za mentalne funkcije, ali kontroliše i naše, u suštini, oni niže nesvesni delovi, nego niži delovi mozga kontrolišu neurovegetativne sisteme. I tako da, ukoliko mozak bude ugrožen, onda postoje i znaci da je mozak ugrožen, ne samo da je čovek izgubljen, da ne zna šta priča ili da izgubi svest, ali on doživljava i epileptične napade, preznojava se, ima, videli ste, to liže. Užasno bolno. Užasno, to je užasno bolno. To, meni je žao što ste stavili muziku prateću, što niste pustili adekvatne zvuke. Nema, privatni su snimci, loš je ton, ali ne. Da. Ali da vam kažem, mnogo, mnogo teže sam i videla, i koleginica još više, i svi smo videli mnogo i mnogo teže. Od ovoga? Od ovoga, da. Da, ovo je još, ovo je samo onako za upozorenje. Čekajte, ovo nije najgore što može da... Povraćenje, grčevi, pričaju, pokušavaju da govore. Ovo je od epileptičnog napada i od toničnog poničnog grčeva. Kažu za taj skubi duda ima karakteristiku da se u većem broju slučajeva, znači ne u 100% slučajeva, javlja poriv za povređivanje ekstremiteta, polnih ekstremiteta. Vidite kako udara. To je autostimulacija. Jer praktično tu su najveći broj nervnih završetaka i kad udara tu, u stvari, to je impuls ka mozgu da u stvari skreće sve druge simptome, u stvari skoncentriše na tu stimulaciju. Ubadaju se olovkama do krvi. Ja samo nešto kažem. Upravo ovi snimci ukazuju na onu demonizaciju. Kada bi neko bolje ovo sagledavao, izgledao bi kao da je reč o egzorcizmu. Znači, suština je upravo globalnog poretka, novosvetskog poretka, ovako funkcionisanje značajne populacije koja gubi svoju individualnost, gubi svoj identitet, postaje bezobična i vrlo često opasna masa koja se muči sama sa sobom u svom telu, u svom biću, gubi smisao svoga ja i postaje nešto potpuno bezobično. To samo ukazuje na tu jednu veliku igru gde mnoge države, mnoge vlade se dosta, kako bih rekao, jeftino ponašaju prema svim tim stvarima, pa onda sve to prebacuju na porodicu i lekare. A čitav je sistem u pitanju. Nije više samo stvar jednokratne bore protiv narkomanije. To je jedan organizovani... Mi ne možemo da utičemo na tom nivou, ali možemo da utičemo... Ne, možemo mi da učestvujemo. Mi možemo edukativnim emisijama. Evo, na internetu vi imate, recimo, svako ima danas internet, može da skine sa interneta narkomanski sleng, i žargon ili rečnik. I ima da nauči, recimo, jedno 30-ak osnovnih pojmova da čuje da li njihova deca koriste te reči. Recimo, imate horse, heroin, štof, hašiš, snif, ušmrkavanje droge, dop, droga, narkotici, valor, narkotici, energetici, vašariti, varati, tako da je. Znači, ako se nauči, oni imaju poseban jezik, sleng, kao što priča Andrić u rečniku žargona, postoji narkomanski rečnik. I ako roditelji uspeju da na osnovu onoga što čuju od svoje dece ili na osnovu onoga što rade preko društvenih mreža, postoje te reči, to je već jedan mali doprinos u razumevanju fenomenologije, jer to je kao jedna mala obaveštena služba. Sve te reči su za prosečnog čoveka nepoznate i deluju kao žargonski rečnik generacije adolescenata. A u stvari, one su jako dobra poruka između džankera, dilera droge, konzumenata i malih zajednice, neksusa. Prema tome... Imamo nekoga na vezi, ali da, to je sjajna poruka, da. Znači, sjajna poruka, roditelji, pogledajte na internetu narkomanski sleng, žargon ili rečnik i sakupite određeni broj reči, kao što obaveštene službe slušaju, pa kada se na telefonu pojave pojedine reči, oni to beleže, tako i vi budite mali detektivi, pa zabeležite reči koje vaša deca koriste ili pišu
nekim raznim porukama ili na Facebooku stranicama ako smete da idete. Sve je špionaža. Imamo, sve stoji. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Tanja, ovde veliki pozdrav pre svega vama. Hvala. Kao voditeljki, jer mislim da izuzetno lepo vodite sve emisije koje vodite. Hvala. I htela bih sada da pitam ovde stručne ljude. Eto, to me samo interesuje. Recite, recite. Da mi kažete i da neko proba da mi objasni zbog čega se droga smatra i kao bolest zavisnosti, a i stavlja se u istu kategoriju kao što se recimo stavlja neko ko je ničim izazvan, oboleo od kancera, od šećera, dijabetesa, bilo čega drugog. Droga Razum. Je izbor. Razumem. Vi imate nešto protiv toga da se oni leče o trošku socijalnu koje mora da se podeli? Ne. Nemam ništa protiv da se leče, ali samo bih volela da čujemo stručnih lica od gospođe koje je u bolesti, zavisnosti, da mi kažu jedan primer čoveka, žene, deteta, bilo koga ko se izlečio od droge. Znači, droga je izbor. Niko od nas ne bira da li će da dobije infarkt, da li će da oboli od kancera, da li će da oboli od bilo čega drugog. Droga je izbor. Da li je pitanje i ovo, još jedna stvar. Sada pričamo o tome da je droga sada jeftina i dostupna. Yes. Droga je nekada bila jako skupa. Yes. A narkomana je bilo i tada. Možda ne u ovom broju. Ali, znate, recimo na mom putu od kuće do autobuske stanice ima jedno stepenište ulično, na otvorenom. I na svakom trećem ili četvrtom stepeniku ima ispisano markirom LSD i broj telefona da možete odmah da kupite. Na nekom od spomenika koji se odnosi na Drugi svjetski rat, isto oglas kao recimo privatni časovi matematike. A sa druge strane, da, postoje roditelji čije deca su bolesna od retkih bolesti i za čije lečenje nema para u budžetu. I pretpostavljam da se na to odnosilo zašto to dete umire, a cena njegova lečenja je 150-200 hiljada evra, a čitave bolnice plaćamo za one koji su izabrali da upropaste svoj život, zdravlje, porodicu, mozak. Ne znam da li smo se razumeli. Jeste na to mislili? Da, jesam. Evo sad i apropo toga mogu isto da kažem i ja na povratku prema kući viđem dečicu od 13-14 godina koju 3 popodne duvaju travu ili ti marihuanu koja se sada propagira kao da je laka droga. Ne postoji laka. Laka i teška droga ne postoji. Nemojte ljudi samo da se zavaravamo, to je moja molba. Da, a koja ste, da li vi pripadate one generaciji kada su samo deca, kaže se, vojnih lica, znamo na koju se ciljnu grupu misli u svoje vreme, 60-ih ili 70-ih, imali mogućnost da pobegnu sa času u gimnaziji ili da kupe drogu ili da imaju ogroman prazan stan pa da naprave žurku gde se... Vi ste iz te generacije i nagledali ste se. Ja antiprotivna sam tome i nikada tome nisam pripadala i upravo zbog toga i pričam. Pričam o tome i tada je to bilo dostupno koje mogu sebi da priušti i umirali su. Ja iskreno, jako sam osetljiva za bilo koju bolest i za bilo šta, ali ja tvrdim i govorim sada jednu stvar. Da od ljudi koji izaberu svoj put da idu u drogu, propada njihovo okruženje, njihove porodice, njihovi roditelji, a oni su izabrali svoj put. Nažalost, to je tako. Hvala vam puno. Hvala vama puno. Vi ste divna voditeljka i jako vas puno pratim i hvala puno vama. Hvala i vama, prijatno. Evo, u čije ime ova žena zvala? Dok se ne desi vašem detetu, jako nam je teško da shvatimo, na primjer, prođemo pored komšije koji skuplja pare za čerku s kancerom, leukemijom i tako dalje. Dođemo na posao, sačeka nas apel i kada se nakupimo tih informacija, sačeka nas neko čiji je izbor bio, koji ima egzistenciju, putovanje, školovanje, suve su mu nogice, toplo mu je u kući, ne samo da je sit, već i bire šta jede i odlučuje da se drogira. U kojoj meri mi treba ili možda i ne treba da srušimo te predrasude da je tu u pitanju neka razmaženost, egocentričnost, sebičnost?
Prvo, mislim, stručna javnost definitivno, apsolutno, sa svim mogućim dokazima koji se odnose na morfološke i sve ostale neurobiohemijske pokazatelje, apsolutno tvrdi da su bolesti zavisnosti bolest. I to bolest mozga koji utiče na pamćenje, razmišljanje, rasuđivanje i motivisano ponašanje. Čekajte, je li to bolest koja njih dovodi do droge ili kad počne se drogiraju, oni se razbole? To je bolest koja dovodi do ozbiljnih poremećaja vezanih za funkcionisanje jedinke per se, znači i sve oblike njenog funkcionisanja. I podjednako hronična i recidivantna, kao recimo, nažalost, često poređenje hipertenzije ili šećerna bolest. Bez ljutnje, ja nemam te podatke, ali ako ja imam dete koje ja šopam slatkišima i ako moje dete dobije dijabet tip 1 u 12. godini, zašto sam ja bolji roditelj od onoga koji je pustio svoje dete da se druži sa zavisnicima i postoje zavisnik? Znate, dobro, ista stvar je i za pušenje, jeste. Ali ne govorimo samo o tome. Vi kroz pacijente vas pitam, dakle, da li je istina, dakle, postoji odgovor na pitanja ko je kriv, jel? Pa, mislim, nažalost, ne znači da su roditelji uvijek krivi zato što su im deca postali zavisnici. Mislim se na genetski slop i postoji genetska predispozicija da pokletne. Postoji nešto što se zove multifaktorijalni uticaj. Znači, s jedne strane je jedinka sama po sebi. Mi imamo troje dece, ali samo je jedan zavisnik u porodici. Svi su isto vaspitavani. Narod bi rekao, nisu istog štofa. Da. Zatim postoji uticaj sredine, takve kakva jeste, onda uticaj porodice, pa onda postoji uticaj veće sredine, da ne kažem vršnjaka, pa onda postoji uticaj, nažalost, medija, države i kako god želite, gospodin publicista kaže, velika zavera. Yes. Kako god to da okrenemo, to je tako. Da li će neko postati zavisnik što mu dete razvedenih roditelja? Neće. Ali ako se više faktora na neki način utiče na tu jedinku koja je možda sama po sebi fragilna, pa možda hoće. Ali, mislim, želim gospođi da odgovorim zašto mi ovaj posao radimo. Pa neko mora da radi ovaj posao. Mislim, ja se izvinjavam, ali neko mora da leči ovu decu. Ne, vi ste nama postali ključne institucije. I mi to radimo nekako na najbolji mogući način i sa najboljim mogućim namerama i u kooperaciji sa svim našim kolegama koji se bave i psihijatrijom, i internim bolestima, i infektivnim bolestima i mnogim drugim bolestima za dobrobit naše populacije. I da, jesmo izlečili mnoge i bili smo na njihovim venčanjima i krstili smo im decu i bilo nam je sjajno, moram to da kažem. I jednostavno nam se čini da ne treba stalno da ističemo negativne primere. To je problem našeg društva per se. Evo, gospodin će to ime bolje govoriti od mene. Hajmo malo, mislim da i u tim primerima ističemo, a šta su dobro mi ili nevladine organizacije uradili za ovu omladinu i na neki način pomogli. Mi smo, nažalost, samo jedan od stubova koji treba da pomogne i zaista se trudimo da tretiramo ovu bolest kao i svaku drugu bez ikakve stigmatizacije i bez ikakve ideje da su oni u samo to ušli. Pa jesu, ali kažem, i deca koje su počela da jedu slatkiše i pokvarili su im se zubići, su ušla u to zbog toga što je nekog tamo mrzelo da sprema voćne napitke ili da daje bananu, nego mu je lakše da mu da čokoladnu bananu. Znači, ako pričamo o našim tužnim roditeljskim greškama, a koliko god se trudili, uvek ćemo napraviti neku grešku, onda grešimo i u tome, a ovo je samo jedan eklatantni primjer gdje smo možda u nekom trenutku pogrešili. Ali mnogo grešimo i u ishrani naše omladine i u načinu kakve su nam zdrave navike ili nisu i u tome što nam se više sviđa da nam deca budu ispred televizora i gledaju sport, nego napolju na terenčetu igraju fudbal. Znači, moramo da uložimo napor da bi nam deca bila zdrava. Ako uložimo napor, pa dobit ćemo zdravu populaciju. Ako smo malo, kako bih rekla, nemetodični u tome, pa ne možemo očekivati da baš škola, društvo i lekari vaspitavaju ili utiču na moje dete. Moram malo ja da se podmetnem za to moje dete i moram malo ja da ostavim neku po strani, možda i neki posao po strani, da bih uzela to dete i otišla u topčider. Ako ga 10 puta odvedem u topčider... Gde se najviše distribuira, odnosno deli droga? Svuda. Ne. Svuda. Vi možete kazati svuda. Možete da naručite preko interneta i pizza servis da vam donese. Ovo pričam, mnogo manje od kuće do kuće. Mnogo manje od kuće do kuće. One se dele u masovnim prostorima, znači škole. Dobro. Ali ne bih se složila sama da su škole. Ne, škola, evo, imate ovdje Zemunsku gimnaziju, imate dve osnovne škole. Nemojte da ističete škole tako na neviđeno. Nemojte. Opasno je to. Nije opasno. Mnogi direktori, mnogi uprave, pa je li u 9. Beogradskoj gimnaziji bio onaj profesor fizičkog vaspitanja što je krao od učenika
dok su radili pare. Ja bi bila jako oprezna u isticanju bilo kakve ustanove. Vi možete da budete oprezni. Za škole je dokazano da su još i najbezbednija mesta po tom pitanju. Oprostite se, hoću ja da kažem. Ja bi bio jako oprezan. Sve se prebacuje na roditelje, je li tako? Ne. Ja sam vam rekla multifaktorijalno. Pa uzmite koliko prosečan roditelj provodi vremena sa svojim decom. Pa isto koliko i ona sa svojim detetom. Dakle, ne pričamo ništa na pamet. Pa svako priča. Ja sam isto svoj roditelj koji se bavim svojim detetom. Ali vam pričam samo jednoj grupaciji. Najveća količina narkotika se podeli u tri grupe. Škole, skupovi kao što su ovi kafići, zabave organizovane, kao i određena druga mesta kao što su parkovi. Recimo, da, ja moram da vam kažem da kad policija, kažete škola, ne dešava se to ustanova, u školi, nego školsko društvo. Ne, u školi se deli. Dobro. Ma u školi... Zorane, molim vas. Oprosti, samo da kažem vam stvar. Pa ja prolazim i vidim to. Ispred škole Majke Jugović, gde postoji ispred škole mladi ljudi koji dele kao slatkiše, napunjene narkoticima. Mislim da niste u pravu. Veliko nacionalno istraživanje. Pre par godina je urađeno. Ja sam to video. Sad me čujte. Pričamo o referencama. Ne možemo na osnovu ličnog iskustva raditi. Ako vi kažete... Jel imate informaciju o nacionalnom istraživanju o stilovima života u Srbiji rađeno pre par godina? Ako vi kažete da je rezultate su pokazali da je nešto više od četvrtine mladih probalo drogu, njih 28%. Od 50% mladih, od 15 do 30 godina. Od kad vam je ta referenca? Te statistike su malo... Ba čekajte, pa i ovo što priča može da bude mala statistika zavoda. Nije statistika. Ovo su naučene stvari objavljene. Od 59% objavljeno u javnosti. Pa vi ste trebali da se pripremite pa da pročitate to. Pa jesam pripremljena, znam ih napamet, ali kažem vam za te izvore iz novina. Od 59% istraživanja od 15 do 30 godina ponuđeno je drogom 74%. Poznaje nekoga u svom okruženju koje je konzumirao. Znate šta, statistički smo, mi bi trebali sada da budemo Azijati. Ali sada pričamo o onome šta možemo da uradimo konkretno. Sada majka koja gleda. Pa šta, nećemo da ih šaljamo u školu? Ma ne to, nego je preventiva. Preventiva između roditelja, školskih odbora, direktora, sad čekajte, školskog policajca, školskog psihologa i pedagoga. Ako vi imate jednom odeljenju... To je upravo ovo što je gospođa ispričala sad. Pa ja isto pričam, ali ja sam postavio pitanje mesta i centara gde se najviše deli. Mislim da niste u pravu. Za školu. Za školu. Za školu niste u pravu. Institucije. Dakle, da, društvo iz škole, da, ali škola kao institucija. Mogu ja o tome da kažem. U školu ide, na primer, 700 đaka. Od toga neće svi biti narkomani. Znači, i bez obzira, u ulici ima, ne znam, 50-oro deca. Neće svi biti. Samo da vam kažem, od deca u prvoj godini života čak steknu bazičnu nesigurnost i ukoliko, ako steknu, i ukoliko ne formiraju objektivni odnos sa roditeljima, odnosno dete ne uspostavi stabilan odnos sa roditeljima, već na tom nivou, onda celog života ima problem sa poverenjem, sa komunikacijom, sa sigurnošću. I šeta se po toj granici. I posle traži jednostavno sebi neku sredinu koje ono pripada, koje će prihvatiti. Ko će ga prihvatiti i to obručno. Napravit ćemo pauzu sad za reklame. U nastavku ćete vidjeti još snimaka kako koja sintetička droga reaguje. Da li su nam deca postali samo narkomani ili i narkodileri i da li su, ko nam uopšte to kvari decu. A pred kraj ove emisije imam jedno iznenađenje za vas, posebno za roditelje čija deca nisu uspela da polože prijemni ili maturu. Nemojte ih kažnjavati zbog toga ako su dali sve od sebe. Jedno iznenađenje kako bi možda trebali sa njima da postupite negde pola sata pred kraj emisije, ali za sad jedna kratka pauza sa reklamom. Pogledat ćemo još jedan snimak šta nam rade sa decom i kakve su tu droge tako jeftine, jeftinije od piva, jeftinije od kladionice. Pa onda sledeća stavka koja je vrlo važna, zašto sve više ima viceva na temu narkomana? Popušala baba slučajno joint, ušao narkoman u prodavnicu. To postaje smešno.
i zabavno, a da vidimo kako u praksi u jednom prilogu izgleda to na čiji račun se mi tako slatko smejem. Both of them on some other weird stuff. Look at this. Look at them. Oh my gosh. This what I have to put on YouTube. I find people that is smoking that stuff, that K2 stuff, whatever it is. Scooby's not. They call it some Scooby. This is what you do not do. Don't touch that Scooby stuff. They're doing it. Look at them. Look what's happening. Oh my gosh, do not, whatever you do, touch that Scooby stuff. Whatever it is. This one is walking off. That one is falling. That one doesn't even know what she's doing. Oh my God, don't you go across that street. Whatever y'all do, do not, that's that incense Scooby-Doo stuff that they smoking. She just smoked it sitting here. Da, možda je nekome smešno i nemojte da vas buni ovaj strani jezik. Dakle, Scooby kod nas košta 500 dinara na malo. Na veliko možete da dobijete više od 5 tableta za samo 1000 dinara i to gde god hoćete. Jedno od nevladinih udruženja koje ne dobija pare, ne zarađuje i ne trebaju im pare, jedna grupa roditelja koja je mnogo ljuta i nazvali su se Ko nam kvari decu. Ko nam truje decu. Ko nam truje deca? Koje dete je više zatrovano? Ono koje prodaje drogu ili ono koje koristi drogu? Ovako, ja bih prvo da se zahvalim što sam najzad dobio reč. Da, žustra rasprava. Dobio reč i sada ću pokušati da se malo vratim i na komentare koje sam pažljivo slušao vaših gledalca, kao i na ljudi koji su ovde sa nama u studiju. Prvo, ove slike koje smo sada videli ne da nisu smešne, one su strašne. A ima ih kod nas, ovo je slučajno na engleskom. Tako je. Ja sad postavljam pitanje, koji roditelj želi da gleda svoje dete u ovakvom stanju? A da li verujete da ga on ne vidi? Molim vas, ovo je zadnja faza. Nije. Ovo je faza ovisnika o narkotike. Verujte mi, moram da vam kažem, Zorane, ovo je jedna tableta i pri prvom korišćenju efekt je isti. Zavisi, znači, koja je tableta u pitanju. Pročitao sam mnogo pisama, mnogi mi ljudi pišu, sad već na stotine mogu da kažem, i članova udruženja i tako dalje. Mi smo ovde bazirali, interesantno je da je vaša prva gledateljka koja se javila odmah krenula da brani državu, a da državu još niko nije ni napao. Jedno interesantno viđenje. Svaka porodica je srećna na svoj način, kako reče pesnik, a sve su nesrećene na svoj način. Znači, sve su sreće slične, a nesreće su različite. Svi roditelji apsolutno će uraditi sve za svoje dete. Naravno, ima roditelja koji su rasli u pogrešnom sistemu, koji su pogrešno vaspitavani. Ima onih individualnih slučajeva gde je roditeljima sve jedno da li im je dete posle neke žurke došlo kući ili nije došlo kući, ili se samo javilo nekom porukom, e, doći ću sutra. Ima i takvih roditelja, ali tvrdim da je takvih roditelja manje nego onih odgovornih roditelja. Pa zašto? Dakle, onda ovoliko ovo? Zato što smo otrovali pre svega društvu u kojem živi. Mislite roditelje? Mislim da su i mnogi roditelji otrovani jer su rasli u pogrešnom društvu, odnosno u društvu koje je forsiralo neke pogrešne vrednosti. Sve smo izmaterializovali. Na kraju krajeva smo i došli do toga da nam je droga dostupna na svakom koraku. E sad ja postavljam pitanje, zašto je dostupna na svakom koraku? Da li to država ne može da kontroliše protok droge kroz njenu teritoriju ili na njenom tržištu? Vi ste imali primer Sablje, znači jedne policijske akcije u kome je država rešila da se obračuna sa kriminalcima, a povod je bio ubistvo premijera Đinđića. Sećamo se svi tog slučaja. Neposredno i u toku sprovođenja akcije, droga je drastično poskupela na našem tržištu. Gotovo da je niste mogli naći. Niste mogli kao sada naći za 200, 300 ili 400 dinara. Zašto? Zato što su narkodileri pobegli iz zemlje plašeći se za svoju sigurnost, svoju bezbednost. Iako akcija nije direktno bila uperena protiv narkodilera. Kako je Sablja završena, tako se droga vratila,
Tako su se narkodileri vratili i tako je, ne samo vratili, nego smo došli eto sada i do toje situacije da je imamo vrlo jeftino, vrlo pristupačno i gotovo na svakom koraku. Gotovo da nemate veće grada u Srbiji, nažalost i manje grada, a da nema droge. E sad ja postavljam pitanje otkud i zašto. Zašto se država ne obračunava sa narkodilerima? Mi smo imali neka hapšenja koja su završena neka privođenja koja su završena na jedan ili na drugi način, ali to nije bilo, u tim trenucima su takozvane lake droge bile jednako dostupne, niko se nije prepao. Bilo je i perioda nekih tako neobičnih poskupljenja ili nestašice i tako dalje. Dakle, prolaze razne faze, ali iskorenjavanje ne. Iskorenjavanje neće nikada ni doći. Ali čekajte, Filipe, pričali smo pre emisije. Vidim da ste upućeni sa akcijom koju je sproveo filipinski predsjednik Duterte, koji je dozvolio ubijanje svakoga koja je korisnika, kamoli dealer droge. To je, ishod toga je da je u prvih 3 ili 4 meseci svog mandata imao preko 300 ubistava. Policije bez naloga, čak je postojala neka civilna varijanta gde vi kao građani možete da sprovedete to narodnu pravdu i da ubijete nekoga jer znate da truje komšiluk, a da ne postoji porodica u kojoj nema ni jedan član koji nije bar probao, a da ne kažem da je već ovisan o narkoticima. Koliko vi kao roditelji, kao udruženje roditelja, ste spremni da idete drastično, jer ovo nije stvar zajma lagana. Ja poštujem sva predavanja i poštujem tribine, ali kada se nađete u situaciji da niste sigurni za rođeno dete, čudno vam, jel ne znate da li je pubertet, ne znate da li je zato što vi radite dva posla, ne znate, treba vam vreme da procenite, ne možete odmah da ga odvedete da date urin na analizu, onda vam se nekako taj filipinski predsjednik mnogo dopada. Meni se filipinski predsjednik uopšte ne dopada i ne podržavam, naravno, ubijanje ljudi na ovaj način. Ovo je neka druga priča. Ja hoću da kažem da država posjeduje sredstva kojima može da se obračuna ne da iskoreni, ali sasvim sigurno da drogu dovede na nivo koji je prihvatljiv za društvo. Naravno, nijedna nije prihvatljiva. Pa to znači da ne može svako u svakom trenutku po toj ceni doći do narkotika. Mi sada imamo situaciju da imate sve češće maloletne dilere. Maloletne dilere jer je naš krivični zakon praktično dozvolio da diler maloletni koji bude uhvaćen u jednoj takvoj radnji, posle službeno obavljenog razgovora, bude pušten. Mi imamo političare koji se slikaju sa narkodilerima, koji su osvedočeni narkodileri i nastavljaju da budu političari i da vode ovu državu. Ja ću vam reći konkretno. Znači, ne može Sablja da bude uspešna ako je, čak i da nema veze druge sa drogom, već da se samo slikao jedan političar, Čedomir Jovanović, koji je u to vreme rukovodio akcijom Sablja, bio osvedočeni poznanik i gost u kući u Šilerovoj u Zemunu. A dalje, imali smo slučaj kada je naš ministar unutrašnjih poslova, znači u to vreme, sada ministar inostranih poslova, Dačić, bio snimljen tajno na sastanku sa gospodinom Radulovićem, gde su ga bezbedonosne službe snimile, a njegov čitav argument je bio, pa to je naša stvar. Naša stvar ne postoji. Znate, može postojati meni, vama, kao građanima ove države, ali kada ste na funkciji ministra unutrašnjih poslova, sastajati se sa nekim koji je osvedočeni narkodiler i to tajno, naša stvar prelazi u nešto drugo. A šta vam znači osvedočeni? Imaju Italijani. Znate, mi svi čekamo to sudstvo. Jedno je osvedočeni kao znamo se. A drugo je da to prođe kompletan proces i da neko bude pušten zbog nedostatka dokaza. Koliko roditelji imaju strpljenja za to da se pusti jedan, drugi, da treći ne bude priveden i da to i dalje bude na tom nivou? Pa roditelji uopšte nemaju više strpljenja. Jel? Znači, ja vam upravo ovo pričam. Znači, mi smo došli u situaciju da, eto, maloletnika imamo sve više, ne samo ovisnika, nego i onih dilera maloletnika. Čak su dragoceni, baš zato što bivaju pušteni i potpuno bezbedno da dece nego najmeta dilera jeste upravo maloletno lice ili adolescent. To je njegova mušterija u kasnijem delu života. Oni će čak i besplatno da daju u prvom trenutku ili
te prve obično doze budu i besplatne, da bi kasnije imao svoga mušteriju kroz duži vremenski period, do smrti. Ako treba i do smrti. Obično se, ajde sad, to će doktori ovde reći, mnogo uzimanje takvih droga završa fatalno po konzumenta. Ali čekajte, ako vi imate kao roditelj dete koje u današnje vreme sluša, to se danas zove ispovest, to nije sramota. To nikakve sramote nema, da Aca Lukas se drogirao, da ljudi koji su ultimativne zvezde, posebno među adolescentima, izađe i ispriča, drogirao sam se, kupovao sam, plaćao sam. Čitave liste estradnih ličnosti, glumaca koji kažu da, bilo mi je potrebno radi inspiracije, ne znam, Rambo Amadeusa iz druge branše, koji kaže da, kao kakva marihuana, pa to nije droga, ne da je lak, nego nije droga. Vi ste mi sad pomogli, ja vas prekidam, ali moram. Zaboraviću. Upravo ste se nadovezali na ono što sam ja hteo da kažem u daljem svom izlaganju. Znači, imamo spregu političara, znači, evo sada sam rekao, koji su se, imate recimo slučaj kada je u vozilu vlade Republike Srbije pronađena droga. U banci, u sefu najveće banke. Imate slučaj kada je ministar, sadašnji ministar zdravlja, koji sada želi da u škole uvede edukaciju dece na temu narkotika, se slikao sa gospodom, pod navodnicima gospodom, i Šilerom. Znači, bez obzira čak i da su potpuno čisti, bezazleni, kakvo poverenje društvo može da ima u takvim ljudima koji sprovode ove akcije? Ne može da ima. To je, dakle, što se tiče političara. Druga stvar su mediji. Vi u Srbiji u ovom trenutku praktično propagirate ne samo amoralne vrednosti, ne mislim samo na vas, mislim uopšteno na medije, na elektronske medije i štampane medije koji za uzore našoj deci postavljaju recimo jednoga osvedočenog dilera, narkodilera, evo to je osvedočeni odgovor na vaše pitanje, koji je da bi izdržavao kaznu vreme, znači on je osuđen, osuđenik, da je vreme provodio pred televizijske kamere i sve to vreme, dakle, bio uzor našoj deci, a osvedočeni i osuđeni narkodiler. Znate da se radi o Kristijanu Goluboviću, koji je uhvaćen u crkvi Svetoga Marka u centru grada da diluje drogu. I mi sada takvog jednog čoveka stavljamo našoj deci pred kameru. E, upravo iz svih takvih primera koje sam naveo ide jedan ozbiljan zaključak. Zašto se to dopušta? Zar su interesi raznih interesnih grupa važniji od bilo kojeg deteta u ovoj zemlji? Mi na ovaj način, na način edukacije samo dece, a verujte da mnoga deca u školi od 15-16 godina mogu da edukuju svoje roditelje. Jeste, istina. Da su mnogo više upućeni u drogu i narkotike koje imaju na tržištu nego što znaju njihovi roditelji. Ali dobro, to je tako bilo generalno i ranije, nije to, da. Jeste, ali upravo to hoću da kažem. Mi smo postavili stvari na pogrešan način. Znači, porodica jeste stub. Stub. Porodica je osnovna ćelija društva, ali imate različitih porodica, različitih situacija. Imate porodicu u kojoj su dva deteta. Da, rekla je doktorka, troje dece, jedno zavisnik, dvoje zlatnik. Tako je. Isti su roditelji, prošli su isto vaspitanje. Iz iste šerpe, ali nema... Jeste. Znači, da bi se obračunali i da bi sveli ove probleme na jedan razuman nivo, mi se kao društvo moramo obračunati drastično upravo i udariti na centar narkomafije. Krenuli ste ozbiljno od vrlo ozbiljne glave jedne smrdljive ribe. Doktorka, ono što me zanima je klasna razlika među narkomanima. Dakle, koja je razlika po kvalitetu, tačnije efektu kokaina i heroina? Evo, vi ste rekli, kokain je... Koja je cena? Kokain je oko 50 evra, kokain je stimulans, a heroin je naravno depresor centralnog nervnog sistema. I koja je razlika između efekta te dve droge? Dakle, onaj koji ima novac, on će uzeti kokain. To su često ljudi na visokim funkcijama koji u jednom momentu ostanu bez snage ili koncentracije. I to je nekako namenjeno eliti, bar po ceni.
to im bude lepo zato što im poveća snagu, napravim iluziju da su sposobni, da imaju snage, da mogu i tako dalje. Kažu da u Engleskoj nema ni jedna novčanica da nema tragova kokaina. To sam znači, ja čula, da. Sve novac je vezan za... Samo da dodam, uradili su još jedno istraživanje šire u Evropi. Nijedan toalet veći korporacijski, u korporacijskim firmama, one pauze mermernje između lavaboa, nijedan nije prošao negativno na test na kokain. Najveće advokatske kancelarije, uključujući Srbiju, najveće trgovinske lanci u kancelarijskom WC-u imaju tragove kokaina. Nijedan nije sterilan u odnosu na kokain. Uključujući i britanski parlament. Uključujući i britanski parlament. Mislim, oni su radili ispitivanja. Englezi, ti najsurovi Englezi, kažu ovako, na taj način eliminišemo manje vredne. To je njihovo mišljenje. Oni misle da su korisnici kokaina manje vredni? Ne, uopšte narkotika. Ne, kokain je namenjen višoj klasi, od uvek je bio višoj klasi. Pa je sebi može da... Ne, isto ostaje zavisni. Da, čemu? Zašto je on skuplji? Zato što manje ima neželjenih efekata, znači duže može da se koristi, bolje se osjeća i na kraju krajeva korisnik ne... U smislu overdoze, kao kod heroina lako umiru. Pitanje je da li koliko je čista, koliko je... Onda abstinencijalni sindromi su jače izraženi kod heroina. Ovo je, smatra se da je droga elite i u stvari oni sebi to mogu da priušte. A šta radi heroin u odnosu na kokain? Pa spušta uopšte sva funkcionisanja, postiže se onaj neki mir, neko raspoloženje, kao nirvana ili tako već, a neko blaženo stanje, mirnoće. Koliko košta to blaženo stanje? Po cenu zdravlja? Pa ću nešto budući. Ne mislim na pare, nego šta je kontraefekat toga? Kompletno ceo organizam propada. I umire se na jedan. Često izaziva infarkte. Nikad se ne zna da li će biti čist heroin, kršteni heroin, da li je to neko dao tom nekom korisniku čist heroin ili smesa neka koja ima na kraju i mišomora tu, evo koleginica zna. Vrlo često mišomora. Koriste se sve i svašta i efekti su pitanje. A najviše paracetamol. Paracetamol je onako kao baza, kao zamena. Tako da kad bi neko imao laboratoriju i proverio kvalitet heroina, možda i neko vreme preživi, jel? Pa kako bi... Između ostalog, sigurno da što je čistija droga da je veća mogućnost da duže žive. Pa tako, na primjer, poznati ti pevači koji povremeno jedan put godišnji idu na ispiranje organizma, krv im se menja, prečišćava, ne znam već kako je to postoje. To velike rock zvezde, ne kriju da su... Imaju čitave timove lekara koje kontrolišu njihovo drugiranje. Ali vidite kako su isto ti timovi lekara. On se malo podigne kokainom, pa ne može se smiri. On mu doda nešto da ga spusti. I onda tu dođe malo do nesrazmere, no loše proračune i pa on umre. Pa za Michael Jacksona ili tako nešto. Pa Marilyn Monroe zapad, što da mislim? Pa ona je, znate kako, ona je dobila najverovatnije fenobarbitone kroz supozitorije, nigde nije u bodena, nije u želucu nađeno priliko, a to može da se resorbuje kroz sluzokožu debelog creva i da postigne čak i brže nego i želuca. A ove jeftine droge što kod nas se puše i piju poput tableta sintetičke, šta one rade? Kad sam ja bila dete, već tada je bilo onih malih, one male dece koje su pušilo već, koje su nam onako ostavljali utisak, su nešto posebno, i duvali su lepak. To je i bronzu za, da ne dajem ideje, ali to je već nešto prevaziđeno. Više se to niko ne... Pa skuplje vam je sada bronza od jedne tablete, ne slobodno recite. Pa da, sad mislim, ali to su onda koristili. Vada su mame mazale bronzom, pa je to bilo dostupno, lepak je bio dostupan. I u svakom slučaju, brzo deluju, sve sintetičke droge vrlo brzo deluju, prave zavisnost, prave oštećenje. Šta radi sa mozgom? Šta je to? Pa se oni ponašaju, dakle, kažem, evo, napada ekstremitete, ponaša se kao da ima fizički problem. Ima fizički problem, ali oštećuje organske, oštećuje, uništava nervne ćelije. Praktično što kažu, spali mozak. Ošteti toliko nervne ćelije da se nikada praktično ne mogu oporaviti posebno od ovih... Od jedne tablete? Ne od jedne.
Potrebno je da sigurno bude već i sve individualno. Sve je individualno. Da, neko doživi infarkt, pa posle toga se vrati na posao i radi. Da kažem zašto ja pričam, imam pravo da pričam o tome. Bavim se i psihijatrijom razvojnog perioda i posebno dece koja između ostalog imaju problem mentalnog razvoja, psihofiziološki poremećaj, ali se bavim i duševnim bolestima. Vrlo često duševni bolesnici počinju sami da se leče tako što uzimaju lekove koji su im dostupni. U kući ima uvek alkohola, prvo probaju da piju alkohol, pa onda, pošto ne mogu da se smire, ne mogu da nađu sebe mesta, ne mogu da sebe razumeju, ne mogu da razumeju te nove promene, dok oko njih to ljudi ne primete, jer treba ipak dosta vremena da prođe kako počinje bolest do jasnih manifestacija bolesti. I onda se pojavi kao narkoman, nije narkoman, nego se on samo lečio drogom, a u osnovi je duševni bolesnik. To je ona loptica kada, ako je duševni bolesnik, neko pacijent odvedu u centar za bolesti i zavisnosti, onda doktori tamo procene da je osnovno, bazično je duševna bolest i onda šalju na psihijatriju. Tako da je sekundarno, tu više ne budu narkomani u pravom smislu reći, imaju oni apstinencijalne krize po tipu fizičke zavisnosti, ali oni imaju problem svog mentalnog funkcionisanja. I uvek je pitanje šta je sa tom bazičnom strukturom ličnosti i šta, da li je taj neko bolestan ili ne. Tu je problem ako se ne prepozna duševna bolest ili neki i da se jednostavno prepusti dete da se samo leči. Primeti da prestaje da uči. Pa dobro, uvatilo ga drugo. I oni koji su jako imućni imaju škole koliko imaju. Ajde, dete će se obučiti za nešto, nije bitno. Ali ne primeti da je u pitanju bolest. Vrlo je teško, drugo što kod nas je nema edukacije o tome. Mi smo zaprepašćeni kad dete počinje da halucinira, da se penje. Mislim, ne pričamo, nema ni na televiziji kako roditelj da prepozna da mu dete bolesno uopšte. Nego jednostavno, ja sam imala majku pacijenta koji je halucinirao, koji je strašno bila. Ona je rekla sve zato što je prošao on neki vrtlog kad je prelazio. Ljudi traže odgovor za to i drugo popio je silicu. Šta je silica? Ja mislim neka droga, nešto. A to znate ono kod transporta preko okeanskog, one kesice sa silicijom koje apsorbuju. On je čovjek popio svašta u tim stanjima halucinacije i tih strašnih unutrašnjih muka i patnje. Pa jeste otrovao, ali je čovjek progutao to i majka to zaključila da je se on promenio. Ona ga zatekla skroz golog, kako priča, sam sa sobom urla, povređuje se, hvata nekoga, bori se sa nekim i onda je ona rekla to je od toga. Znači, ne zna da je bolest u pitanju, nego je sve za to optužila tu silicu. Da. Zorane, moram da vas pitam, kada puštamo ove snimke, meni je to negde i najbolja lekcija. Je li to njima prijetnje ili je to možda zabranjeno po vama, po vašem stavu, zabranjeno za mlađu decu, bolje da ne vide ove strašnje? Ove snimke koje ste pustili upravo ja podržavam i verujem da većina naših članova podržava puštanje ovakvih snimaka. Da, ajte onda da pogledamo. Da. Treba pogledati što češće gledati. Da pogledamo još jedan snimak. Dakle, 300-400 dinara i evo šta nam je sa decom. You alright? Look at you. Aren't you? Are you alright? Oh.
Ovo delo je kao vrlo, vrlo, vrlo jaka fizička bol. Šta to njih tera da sebi ponovo dozvole? Znate kako, oni neće kod zubara, ne žele da idu na rektalni pregled koji je preventiva neke bolesti. Svi se boje nekog bola i onda sami, njima neprijatelj ne treba, i onda sami sebi urade ovo za dan, dva, tri, oni požele ovo opet. Zašto? Pa oni ne očekuju da će ovde mu se desiti. Oni zapravo jure zadovoljstvo. Znači sve droge utiču na naš najstariji arhetipski gledano deo mozga koji je odgovoran za naše zadovoljstvo. Za takozvani, mislim, deo mozga koji je odgovoran za između ostalog i sva druga zadovoljstva, uključujući hranu, seks, vodu i sve ostalo, limbički sistem. Znači niko ne želi ovo sebi kada krene da uzima ekstazi ili novo dizajnirane droge kojih ima oko 600, 700 itd. Ljudi jure različite stvari. Između ostalog, jure potrebu da budu efikasni na poslu, govorila je koleginica, žele da se dokažu svojim poslodavcima, žele da posle tolikog posla odu uveče i opuste se negde. Znači, pobude su vrlo različite. Niko ko je zavisnik, pri jednokratnom uzimanju, ovo što mi vidimo, ovo je akutna intoksikacija. Mi to tako medicinski zovemo, ili akutno predoziranje, ili trovanje, ili neželjena dejstva supstance. Kaže u opisu videa da je u pitanju samo loš kvalitet jedne tablete. Pa nije loš kvalitet, nego nije osoba koja je uzela nije očekivala da će dobiti neželjena dejstva. Znači, većina ljudi koja uzima određenu vrstu droga, kako bismo mi to rekli, u rekreativne svrhe, ružna reč, ali znači povremeno, u suštini uzima da bi dobila neko iole poželjno dejstvo. Znači, ekstazi uzimaju tradicionalno da bi bili bliski sa ljudima. Znači, povećava motornu snagu, energiju, želju za druženjem, zato se uzima u klubovima. Heroin uzimaju, kao što je koleginica napomenula, da bi dostigli neku fazu letargije. Kokain uzimaju zbog toga što im je potrebno snaga, energija, motivacija, ali to traje pola sata. Pa vi ste sada stavili na prodaju sve što svi želimo. Želimo sve to što ste nabrali. I niko ne želi da pati, ali ovo su neželjena dejstva mnogih droga, uključujući naravno smrt, koju 99,9% droga može da izazove. Ali mi to naravno nećemo da prikažemo na televiziji, jer ne želimo da do toga stignemo. Ono što razdvaja ljude koji povremeno uzimaju, oni koji stalno uzimaju, je to što oni koji stalno uzimaju razvijaju porast. Prvo, raste im tolerancija na većinu droga. I s druge strane, čim prestane efekat droga, on dobije abstinencijalni sindrom koji ne izgleda ovako, nego izgleda drugačije. Ta osoba pati duhovno, fizički itd. I mora, ona misli da mora, da je lakše da uzme ponovo drogu umjesto da dođe da se leči. I dok ona tako prolazi kroz te svoje patnje, uzimanja i padanja, dizanja i tako dalje, dok ne stigne do lekara, mi ćemo vidjeti različite kliničke slike. Ono od čega ljudi umiru, oni ne umiru u abstinencijalnim sindromima, znači kad prestanu da uzimaju drogu, nego kada se predoziraju. A nažalost se često predoziraju sa više različitih droga ili sa više različitih substanci, od kojih je jedno često alkohol ili benzodiazepini. Ako bismo pretresli ad hoc 10 ljudi na ulici ispred vaših studija, od devetoro bi sigurno bar imalo jedan benzodiazepin u džepu. Znači, trovanje benzodiazepina plus neka druga supstanca su najčešće trovanja po referencama Vojno-medicinske akademije, nažalost. Doktorka, sad mi prvo ste stavili na prodaj sve što čovjek želi da kupi sve što može, nažalost, s tim da je to, jel, posle se to mnogo, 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 možda previše skupo plaća. Je li istina da prilikom prvog uzimanja droge je najveći rizik i da se često baš tada dešava da neko otkrije da ima aneurizmu, da je slabo srce i tako dalje. I to na najgori mogući način u hitnoj pomoći, što kaže doktor, onda dođe, povestovare vama, pa vi... Pa, većina ljudi koji su, recimo, iskustveno uzimali prvo heroin, prva neželjena dejstva mi je bila mučnina. A na sledeće pitanje, zašto ste nastavili? Pa nastavio sam. Znači, prvo je bio adverzivni efekt, nije mi se dopalo. Mučnina, ispovraćao sam se, ali bože moj, nastavio sam da uzimam ponovo. Zašto? Zato što sam nastavio, zato što sam želao da suzbim mučninu i da nastavim da vidim da... Čovjek ima cilj, jel? Da, dostignem taj efekt koji mi je potreban. Međutim, da li ljudi umiru od prvog uzimanja ako uzmu... A uzimaju najčešće sa onima koji su iskusni od njih. Da. A najčešće sa iskusnima. Mnogo ređe kao ova situacija koja se dogodila u klubu gde je dečko potpuno neiskusno dobio nešto što nikada sigurno nije probao. Oni im kažu koliko da uzmu. I onda se ne desi ta neko neželjeno dejstvo. Ali se desi nešto drugo što je koleginica lepo primetila i podstakla, a to je da recimo od običnog uzimanja samo jednokratnog marihuane osoba može da doživi akutnu psihotičnu reakciju koja je vrlo neprijatna. Šta to znači? Pa evo, neko objasni koleginica da ne pričam samo ja. Šta je to akutno? Sad ne umem ni da ponovim. Evo ovako, to je
uzme substancu, do tada je normalno funkcionisao psihički. Opet pitanje je da li je to normalno ili je tu poremećaj ličnosti, da li tu postoji već neke izmene u mentalnom funkcionisanju, ali kad počne, ali spada u kategoriju normalnih, neupadljivih. E kad uzmu LSD vrlo često, koji pravi halucinacije, koje je halucinogena droga, pa čak i marihuana o kojoj pričaju da je tako bezbedna, bolje pušiti marihuanu nego duvan, može da napravi velike, velike probleme. Kad sam ja bila specijalizant, uopšte se nije pominjalo o mogućnosti da ima takve posljedice marihuane, ali već vrlo brzo su čak objavljene velike studije da od jedne doze marihuane može da se pojavi neželjeni efekat. U stvari, umjesto da mu bude dobro da uđe u neko stanje, da čuje glasove, ima utisak da ga progone. Sa psihozom je karakteristično da čovjek ne može da kontroliše da li je to tačno ili ne. Apsolutno to prihvata kao realnost. Prelazi u drugi nivo funkcionisanja. Realnost je drugačija i živi u svoje realnosti. I onda to što nama deluje blesavo koga progoni, on stvarno je duboko ubeđen i to je praćeno užasnim strahom. I kad neko ima utisak da je progonjen, on beži od neprijatelja, od toga ako ne može mu se suprostaviti. Strašno je ako se suprostavi nekome ko uopšte nije krivi, koji uopšte ne zna šta se događa u glavi, jer to mu ne piše na čelu šta on vidi. Vidi da je uznemiren, da je nešto uplašen. I ako pokuša da mu pomogne, on može njega napadne, misleći da je to neprijatelj koji na njega nasrće. To je progonitelj. Ko je taj nama globalni neprijatelj? Jedna droga dolazi sa istoka, zovu ga kineski Red Bull, to je ta tableta. Druga dolazi, većina dolazi sa zapada. Mnogo mi to imamo u domaćoj radinosti. Naša laboratorija vrlo intenzivno Tomislave rade na tome. Međutim, najopasnija droga je stigla iz Rusije. Ne znam da li ste imali iskustva sa tom drogom, zove se krokodil, koja ima... Dezamorfin, jesmo. Imali ste, dakle, eto i u Srbiji. Mislim, smo suspektno kod jedne pacijentkinje, nismo bili potpuno sigurni. Ona je mislila da je dobila heroin, a ležala na odeljenju kod mojih kolega, ali po opisu rane koju smo videli, vrlo blizu toga. Ja bih sada uz Zoranovu podršku da pogledamo i kako radi krokodil, da znate da je on u ulicama Beograda. Dakle, da, vaše deca kada se vrate kući nećete primetiti da li su uzeli LSD ili su uzeli marihuanu, kokain, heroin, ali evo krokodil kakve posljedice ostavlja i to su već deca koja su rasturila porodice i negde su sami sa sobom. Ostale su uglavnom odnose na druge ekstremitete, ali namjerno smo uzeli one najekstremnije. Da, ovo nije jedini daleko od toga i da, to košta 500 dinara. Samo bih da se nadovežem. To je više poruka i roditeljima, ali i deci koja, verujem da gledaju ovu emisiju, nema lake droge. A se na ovome prave vicevi, je li to kao uzela baba, probao, jao progutao, ja kupio drugarima? Su to ti vicevi što su smešni? Viceva će uvek biti. Viceva će uvek biti na bilo koju temu i tako dalje, ali hoću nešto drugo da kažem. Iz svih pisama koje sam dobio, iz komentara ljudi koji su mi pisali, nameće se jedan zaključak. Nema lake droge. Znači, gotovo svi slučajevi koji su mi opisivani počinjali su sa lakim drogama. Znači, u početku je bila marihuana, a onda je na kraju završilo sa ili ovim sintetičkim drogama, ili sa heroinom i tako da. Onaj koji ima par. Znači, nemojte se zanositi, lakih droga nema i svi oni koji pokušavaju da nas ubede kako je to marihuana čak i stimulativna i ne stvara zavisnost,
doktorki će potvrditi, apsolutno nije tačno. Sad, Kresoviću, molim vas, dakle, vi ste pomenuli i Woodstock i 60. I da, to jeste negde istorija. Narkokarteli su ušli kroz sindikate u politiku, imaju svoje mesto koje je nemoguće iskoreniti, imaju svoje centre koje je nemoguće, evo, čak i Filipine ne mogu da se očiste. Međutim, kakve tri uticaje sada imamo? Prvo je istočni, sa dolaskom sintetičkih droga, pre svega crvenim Red Bullom. Onda imamo iz Rusije krokodil koji je sad kao čitava enigma gde je nastao, da li u ruskoj vojsci ili ne, ali eto i od najvećih prijatelja i srodnika svojih pravoslavnih i tako dalje, stiže droga koja radi ovo. Da, zaista otpadaju kompletne mišićne mase, nije ovo nikakva montaža, ovo je ruski pacijent. I to živ čovjek. Živa, žena. To, žena, da, yes. Da, živa žena, žena samo da ne misle da je to ove čisti lež. Ne, ona ima haljinicu, ne, ona ima haljinicu na cvetiće, ona je ruča, to je čitav dokumentarni, ruski dokumentarni film o korisniku ruske sintetičke droge. I imamo napokon tu Ameriku koja je došlo do tih promjena da je predsjednik postao Donald Trump i evo posle nekog vremena svih provera, kako to već ide u Americi, kada on zaista počinje da vlada, kažu da se centar za distribuciju u ovom delu Zapadnog Balkana izmestio iz Albanije u Italiju, ali da je Srbija nekako opet na istom putu i da nikako nećemo biti promašeni i da ćemo biti vidno oštećeni ukoliko to istrebimo, pa kao da će se odraziti na mnoge džepove. Vidite, ima jedna vrlo zanimljiva knjiga od Davida Jordana koja se zove Politika i droga. Vrlo značajna, jer ona razotkriva u stvari dubinski segment uticaja svetske politike ili politike moćnih struktura na distribuciju droge po svetu. Ovo što malo čas kolega ispričao oko operacije Sablja ili pitanje same države, ukazuje u stvari na jednu sistemsku bolest društva koja počinje od vrha. A sve vreme smo mi ovdje pričali od dna, od porodice, od neke baze. A u principu sve se u zemlju, Jugoslaviju, 70. godine ubacilo od vrha. Od vrha onih uticajnih ljudi koji su bili u oligarhiji, pa njihove dece, pa onda se to prebacilo posle neku muzičku scenu 70. i 80. godina, pa je opet otišlo na estradu i muziku, što je predmet masovnih medija gdje političari imaju uticaje i oni koji se zovu tajkuni, odnosno moćni ljudi u establishmentu. I glavna je poruka ovdje novac, vlast nad ljudima, njihovim mozgovima, odnosno kontrola uma. Odnosno stvaranje jedne bolesne nacije i bolesnog čovečanstva. Pa ćete vi, donoseći zakone koji idu što se približavamo Evropskoj uniji, mi ćemo imati, pored legalnog narkotičkog stanja i ove pošasti, imat ćemo i legalizaciju lakih droga koje su već u standardima Evropske unije. To, mnogi kažu, ne sprečava u stvari distribuciju droge ili porasta ili smanjenja narkomana, ali je jasno da kada se društvo inficira i zakonski omogući da se one prodaju po kioscima ili nekim radnjama, onda ova priča o prodaji droge po školama i institucijama potpuno besmislena i beznačajna, jer će ljudi i deca uzimati to po kioscima kao što se to rade. Kako su druge zemlje to rešile, pa da možemo da uzmemo? Pa uzmemo, mnoge zemlje Evropske unije su rešile tako što imaju veliki broj narkomana, imaju veliku preventivnu službu. Ne, mislila sam na pozitivne primere. Imaju i veliku preventivnu službu. Kod nas je to u granicama novca koliko imamo i koliko znamo. Naši stručnjaci su dobri, ali mi imamo jednu inficiranu i zaraženu društvo i državu koja je koruptivna, koja je spremna da pravi ustupke razno raznim strukturama. Imamo vrhunske... Ali čekajte, mi u kontinuitetu imamo hapšenje dilera. Imamo hapšenje relativno sitnih dilera. Ovi krupni su van zemlje, odnosno bosovi, narkobosovi. Vi govorite sada o narkomafiji. Ja ne govorim o Interpolu, ja govorim o ljudima koji su u Beogradu, u Srbiji i koji se hapse. Narkomafije hapse ove dilere, džankere. One glavne koje su tu u igri, oni su ili van, ili su u inostranstvu, ili su u zatvoru, kao što je Šarić, koji je potpuno skoro aboliran, ili gospodin koji je spomenuo, Miša Banana, koji je tamo u Americi. Dakle, to su ljudi koji jednostavno imaju toliki novac i upliv u biznis
u ovoj zemlji, da jednostavno ne žive od toga i finansiraju i političke strukture, finansiraju i medije, finansiraju i naučnike koji se bave. Uzmete Zarubicu, koji je vrhunski hemičar koji radi te stvari, pa ćete vidjeti da onda je struka, u stvari narkotička struka. Ali, pa da, Zarubica, ali glavna, ja ne znam kad nije bio glavna, u pritvoru, ja od kad znam za Zarubicu, on je u pritvoru. Ma radi se... Sa pauzom ili dve. U pritvoru razmišlja o formulama za novi biznis. Vi znate da veliki mafijaši... Čekajte, njegova firma je porodična. Oni kad je u pritvoru ima sina koji mislim da isto hemičar. I žive, uzmite i ovoga sicilijanskog mafijaša 30. godina Al Capone, koji je radio za Ameriku oko Sicilije za iskrcavanje. Daleko je, Al Capone, ovi su nam tu. Čak je nama i pritvor u centru grada. Al Capone su uzor, znači tehnologija, vidite... ovdje sam računan pored stručne priče koja je jako dobra i ovih snimaka da pričamo i o toj organizaciji odnosno slabostima u prevenciji, znači u toj piramidi koja postoji od porodice do ministra, od porodice, škole, socijalnih i zdravstvenih ustanova. Kod nas to nije povezano u sistem. Rekao bi, prosto bi trebalo da bude da je to jedno upozorenje državnog neprijatelja broj jedan. Znači, a koja zemlja je to uredila tako da je to zaista državni neprijatelj? A pored, pa, pored bele kuge, narkostruktura će za 5-10 godina postavljati jednu strahovitu epidemiju koja će se toliko proširiti. Jer, pazite, sad je jeftinija droga nego u Beogradu, nego u Tirani. To govori o jeftinoći droge, o djelovanju mafije. Oni su sofisticirani u svemu tome. Jeste li isto cena kao u Rusiji? I sad mi objasnite, dakle, delimo to. Nije to samo ruska mafija. Pazite, ovdje su na prostoru Balkana pretežno deluju strukture albanske mafije i italijanske koji se međusobno uvezuju sa Kinezima i Rusima. Vi govorite, jedno su proizvođači, drugo su distributeri. Ne, vidite, proizvođači, pa imate možete u Pazovi imate proizvodnju droge, što možete u Zemunu, u nekom podrumu. Uhapšena gospođa, skoro 70 godina pun bodu. Znači, suština jeste ta prevencija države, shvatanje pojma šta to znači. To je globalni svetski trend, jedna svetska pošast koja onda otvara puteve farmaceutike i lekova, skupih lekova, jer lečenje jednog ozbiljnog narkomana je veoma skupo. Mi za to nemamo para. Naše porodice se raspadaju na 200-300 evra, pa se zato i prodaju droge od 100-200-300 dinara umjesto za užinu. On ide za doručak. Zato sam i preporučio, ako je što išta je bilo edukativno s moje strane, rečnik je sjajna ideja. Roditelji skinu ovaj rečnik sa interneta i da nauče 50 slengova narkomana da mogu da prepoznaju svoju decu, pa će pomoći svim ovim lekarima ovdje koji to rade i svim ovim udruženjima, između ostaloga, što naš prosječan čovjek ili roditelj koji se muči za svoju decu da mu nabavi patike i ovo, neće razumeti priča šta je to fikser ili šta je Charlie kao kokain. Pa će reći, da li mogu da se sretnem danas sa Charlie-om? On kaže, ok, a Charlie je kokain. Znači, to su te stvari. Tu je ta mala obaveštena služba naše porodice. Tu moram da sada da vas zaustavim. Postoji, kod obaveštenih službi porodici, postoje one koji su otišli još dalje i rizikuju svoje živote. Napraviti rečnik na internetu je praktično i genijalno. Ali postoje udruženje roditelja koje su počele da lepe u svom kraju fotografije narkodilera kao izgubljen pas. Dakle, na stub, na banderu, na drvo, na školu, ovo je fotografija, ovo je narkodiler, ime, prezime, apsolutno... Gdje radi, s kojeg je mesta, odakle dolazi i odakle je došao u Lazarevac. Ko su? Mislite na udruženje građana Sveti Sava, udruženje građana s kojim blisko sarađuje naše udruženje, pa možemo reći da smo neka bratska udruženja. Vidite, pričamo o putevima droge. Brazil, da li je Kolumbija, da li je Rusija, ali se moramo bazirati pre svega na situaciju u Srbiji. Ne onima koji tu drogu proizvode u Afganistanu, na primjer, nego onima koji je distribuiraju, odnosno njihove saveznike za distribuciju u Republici Srbiji. Znači, oni trebaju da budu meta naših bezbedonosnih organa. Društvo kao društvo je izgubilo poverenje u državu i meni je zbog toga žao.
Mi kao udruženje pokušavamo da podstaknemo državu da vrati to poverenje. I ovo što ja pričam jeste zapravo naš pokušaj da ubedimo institucije da vraćaju poverenje koje je narod u njih izgubio. Vi ćete doći do situacije kada pričate sa roditeljima, da kažeš, kada kažete da li ste prijavili Ministarstvo unutrašnjih poslova tog i tog dilera, a svaki kraj ima dilera za kojeg se zna i svoju ekipu za koju se zna da diluju, ali roditelji ne smeju da odu u Ministarstvo unutrašnjih poslova i da prijave zato što su izgubili poverenje u sistem. Zato što taj sistem, da će ih ubiti, da nema kod ih zaštiti. Ne, zato što veruju da mnogi iz Ministarstva unutrašnjih poslova upravo diluju drogu. Da su oni čuvari u diskotekama, da li nisu. Imate slučaj nekoga iz žandarmerije koji je skoro uhvaćen u dilovanju droge i tako dalje. U svim segmentima društva mi imamo takve ljude. Znači, ljude koji su skloni kriminalu i lako je dobiti. Ne smemo da generalizujemo, da kažemo celo Ministarstvo unutrašnjih poslova je takvo. Nije. Mnogo je više onih časnih ljudi koji zaista, pa doslovce krvavo rade svoj posao. A šta sad radimo? Sad ste nas zvonili? E, sada, upravo kažem, moramo vratiti poverenje u te institucije, ali se institucije moraju očistiti da bi se poverenje vratilo. Prvo to, jel? Zato što nemaju poverenje, ljudi su počeli, i to je u svim sistemima, znači kada, to je u Rusiji, znači kad ljudi izgube poverenje u institucije, oni se samo organizuju. Jer je vaš prirodan refleks da branite sobstveno gnezdo, da branite sobstveno dete. Upravo su to uradili ljudi iz Lazarevca. Izgubivši poverenje u institucije, oni su rešili da otkriju sami ko to diluje drogu njihovoj deci u njihovom kraju. I to uopšte nije bilo toliko teško. I napisali su, ja vam kažem, gotovo, evo svi mi ovdje koji sedimo, znamo dilera iz svog kraja, ponekog dilera iz svog kraja. Ja znam i ja, da. Ali čutimo. Zašto čutimo? Čutim i ja. Iz straha da ne budemo odati. Ubiće me neko. A ko će da oda jednu strogo poverljivu informaciju? O nekome sam rekao. Opet neko u MUP-u. Znači, moramo prvo da očistimo instituciju od takvih ljudi da bi vratili poverenje. I to se može. Tvrdim da se može. Znači, Udruženje Sveti Sava ne samo da izdaje letke, oni su napravili tri crne knjige, a sada prave i četvrtu crnu knjigu u kome sve možete videti sliku, videti gde diluje, koliko diluje i tako dalje. Igrom slučaja, deo član našeg udruženja je jedan obezbeđenja, ne, daleko bilo, obezbeđenja u Centralnom zatvoru Beogradu, koji kaže da je Udruženje Sveti Sava napunilo njihove zatvore. Ali pogledajte sada ovu reakciju. Vi ste u Lazarevcu imali saradnju Ministarstva unutrašnjih poslova i Udruženja građana Sveti Sava. Jednu odličnu saradnju. Policiju je tada u toj akciji predvodio jedan inspektor, ja ću reći, ne znam da smijem da kažem njegovo prezime, bolje da ne govorim, koji je zdušno pomagao akciju Udruženja građana Sveti Sava. Tu se napravila jedna ide da kažem, veza između građana i jedne institucije koja treba da ih štiti. Veza koja treba da funkcioniše i koja je funkcionisala. Šta se desilo? Preko noći je inspektor koji je podržavao akciju Udruženja građana Sveti Sava prekomandovao. On nije, ne mogu reći, on nije srozan na neku manju dužnost. Čak mu je data i neka veća dužnost, ali koja nikakve više veze nije imala sa narkoticima, sa narkomafijom i koji je sam čovjek, pošto je i on deo našeg udruženja, shvatio kao svoju ličnu degradaciju. Kakva je poruka države upućena građanima u ovom slučaju? Vrlo loša poruka. Isto kao ona poruka koju sam pričao o političarima, a moram reći i o mnogim medijima. Znači, ne smemo, moramo upravo ovakvim emisijama, ovakvim video projekcijama početi sa edukacijom širokog kruga stanovništva. Pa moramo na tom nivou. Ovo je šablon paklene pomranđe. Dakle, moramo na svim nivoima raditi, ali krenuti od glave. Ako krenete samo od baze, ako se završi akcija sa edukacijom dece koje opet mnogo slučajeva više znaju od svojih roditelja, vi nećete uraditi ništa. Znači, apsolutno ništa. Mi moramo krenuti oštro, što se kaže u žargonskim rečeno, na prvu loptu. Znači, svi oni koji su dovođeni u bilo kakvu situaciju da su imali veze sa narkoticima ili ne sa narkoticima, sa ljudima koji su imali veze sa narkoticima, odmah moraju biti očišćeni iz tog sistema,
a ne a učestvovati. Jeste vi sigurni da je to, mislim, možda smo otišli predaleko, ali da, to su uzori. Ako nije Aca Lukas, onda je Rambo. Ako nije Rambo, onda vi imate, imate Biljanu Srbljanović koja je uhvaćena. Tako je, na ulici. Da je kupovala, ja mislim, marihuana da je bilo. Nije bitno koju drogu i dakle ona je kažnjena sa iznosom od, recimo, stvarno ne mogu se setiti, recimo 500.000 dinara, što ne može baš da upropasti jednu kuću. Nije malo. Kokain je koristila. Molim? Kokain. Dakle, kazna od 500.000 dinara je jednaka, šta, par doza, par dana, dve nedelje kokaina. Ne vidim zašto bi, s jedne strane, da, kažnjena. S druge strane, ako bi kažnjavali sve te ljude mnogo strože, ne mislite da bi to onda bilo proglašeno i ovo država udarila udar, pa onda krenu na evo država protiv estrade, evo država protiv intelektualne elite, ona je fenomenalna. Ne, niste me shvatili. Morate, koliko, da li shvatite u praksi koliko je to pipavo, koliko je to, da ne kažem, neizvodljivo? Ja ali, tvrdim da je izvodljivo. Sad ću vam reći, ajde prvo u medijima. Da izolujemo ljude koji znamo da su svedočeni narkoma. Odmah će da kaže ovo je politički, ovo je politički, ovo je diskriminacija. Ne, apsolutno ne. Oni će da kažu, ali država ima pravo da se brani. Pa država se u ovom trenutku ne brani samo oružjem. Mi u ovom trenutku imamo Kosovo unutar Srbije. Ne mislim na teritoriju Kosova i Metohije, nego pričam o našoj deci. Mi imamo jedan pogled, mi kao država nestajemo. Mi gubimo godišnje 35 do 37 hiljada ljudi samo u odnosu nataliteta i mortaliteta. Ako sve ovo dodamo tome, pa mi moramo da se branimo. Znači, naša odbrana u ovom slučaju protiv narkomafije ne sme da ima ograda. Znači, mora da se napravi jedna ozbiljna studija i da se krene što pre u borbu sa narkomafijom. Mi ne poštujemo ni sopstvene zakone. Vi imate zakon o potrošačima. Evo, pričamo o narkoticima. A gde je alkohol? Znači, alkohol je nama posto sasvim prihvatljiva stvar. Pa da, ono propusti jetru, jetra, ajde, kao mozak. Ne, jeste, ali pazite, zakonom o zaštiti potrošača je izričito zabranjeno služenje alkohola maloletnim licima. Jeste. Da se poštuje taj zakon. Mi smo kao udruženje tražili. Tražili smo da nam se da broj kažnjenih ugostitelja koji su uhvaćeni i služili, a znate svi da to rade, maloletnim licima alkohol. I krompirić. Nema ga. Nula. Nema. Krompirić. Druga stvar, imate zakon o elektronskim medijima. To je odgovor na vaše pitanje za medije. Dobro, koji ne smije da reklamiraju, da. Ne, pa vi imate dva člana u zakonu o elektronskim medijima. To su, mislim, 48 i član 67, koji upravo zbog zaštite maloletnika zabranjuju reklamiranje takvih ljudi i propagiranje takvih emisija poput realitija. Evo, ja sam kod vas i otvoreno ću reći. Parovi idu na ruku upravo i kao i zadruga, idu na ruku upravo ljudima iz kriminogenih struktura. Ne samo narkotika, nego i prostitucije. I tu se opet vraćamo na roditelje i na ono, vlasnika daljinskog, vlasnika štekira gde se čupaju i kompjuter i vlasnika, sad ću kažem, vlasnika svog deteta, ali sigurno sam da me nećete pogrešno razumeti. Imamo nekoga na vezi, malo sam zapostavila gledalce. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pa ja sam preoshodno bih htela da vas pozdravim sve u studiju i vas kao voditeljku i strašno sam koliko s jedne strane zahvalna na tome što gledamo ovakvu emisiju, s druge strane strašno uznemirana. Ovim snimcima? Da, snimcima. Ja sam prolila mnogo suza gledajući to i mislim da ću za ceo život to zapamtiti. Ja imam ćerku od 14 godina. Čuvajte. Da, i upravo sam je zvala da gleda sa mnom. Bravo. Ono što mene interesuje, mogu da dam i komentar na to, jeste šta je koren problema svega što se dešava našoj omladini. Šta vi mislite? Šta je koren? Ja mislim da je koren problema duhovna opustošenost naše dece. Naša je porodica potpuno razbijena. Mi više nemamo vremena da se ukonektujemo sa svojom decom, da na neki način njihove impulse osetimo, da njima potrebna i pažnja i ljubav, da je današnje vreme strašno surovo. Zato što ako se posvetite deci, nećete imati za račune. A ako odete da zaradite za račune, nemate više snage da sednete na tepih i da budete sa njim onako kako treba. Sve to stoji. Jeste to realnost našeg života, ali mislim da ako ne odgovorimo na pitanje roditeljstva, da smo omašili
cilj našeg postojanja. Da. A recite mi, kako je ćerka reagovala kada je videla snimke? Ako je stigla da vidi neke od snimke? Zvala sam je uporno, ona je u par navrata izlazila iz sobice. Ne može da gleda, da. Ona je upućena u mnogo što šta. Više nego vi, jel? Više nego ja, s tim što to mene s jedne strane prepada kao roditelja. Ona kaže, želim da znam da bih znala kako da prepoznam i da kažem ne. Ja želim da verujem njoj za sve to što je ona meni rekla. Ono što mene brine je samo kako će se ona snaći u mnogim okolnostima gde vrebaju raznorazne zamke. Vi možete budete pozvani u društvo na neku neobaveznu zabavu, da vam bude podmetnuto nešto, da toga niste ni svesni. Da, vrlo često su te podmete. Imamo sada je hapšenje opet pa jedne javne ličnosti, u stvari jednog od najpoznatijih modnih kreatora, koji je koristio, kažu, čak i te droge koje se sipaju u piće ili već daju na neki drugi način, ne svojom voljom, a koje su stimulom za seksualne odnose i zovu ih droga za silovanje. To je trenutno najveći strah majki svih devojčica. Se vi toga bojite? Ja se bojim svega, zato što je moje dete rođeno u vreme koje ni malo nije lako zaživeti. Da, a recite mi, 14 godina. Da. Sad je onaj period kada neko kaže moraš da je pustiš i u pravu je, i sa druge strane neko kaže ne, ne smeš da je puštaš i potpuno je u pravu. Šta ćete da radite? Ja vas pitam, ja ne znam. Pa ne znam ni ja. Uputstvo za roditeljstvo nema nikog. Nema nigde, izgleda da nema. Ne, ali ja mogu da kažem da čovjek treba da prati neke svoje osjećaje na osnovu toga da se jednostavno zbliži sa svojim detetom. Ako, ja sam mom detetu rekla ovako, jedne večer je htjela da ide u pola 11 da igra žmurke. Ja sam rekla ovako, ako ja u datom momentu osjetim da je to za tebe možda rizično, u pola 11 kad još nije letnje vrijeme, kad još ljudi nisu izašli svi napolje i da je to bezbedno okruženje za tebe, ja, nemoj da se ljutiš na mene, to nije zabrana zato što ja tebe ne volim. Da, nego da. Zato što ja osjećam da to ne bi bilo za tebe u tom momentu dobro. Znači, moramo da gradimo odnos tako da moje dete osjeća, odnosno veruje mojim osjećajima, jer ja kao majka mogu da budem i prorok možda u nekom momentu. Tačno, i instinktom majčinskim. Sve sam vas razumela. Hvala vam puno što ste se javili. Doktorka, zašto smo mi počeli da se bojimo da kažnjavamo decu? Dakle, ne možeš. Jel mogu? Ne možeš. Da li ih time udaljavam u smislu pa sljedeći put neće ni da me pita, nego će gledati da je skivira uopšte da znam? Nova vremena, novi zakoni. Kako prilazimo Evropi, prilazimo ne samo pozitivni stranama Evrope, nego i ono što je loše u Švedskoj potpuno u redu da deca vrlo brzo stiču znanje o građi čoveka, o seksualnim odnosima. Seksualne slobode postoje, ali to ne znači da imaju više silovanja, više, ne znam, nasilja. Ali oni su drugačijeg mentaliteta. Mi iskačemo iz jedne patrijarhalne porodice gde je vera još uvek vrlo uticajna. Ako nije bilo pravoslavlje, ne znam, islam, onda je judizam, onda je baš bio komunizam. Da, bez obzira, postojala, sve su bile strogo ukalupljena ponašanja. I sada dolazi neko vreme gde vi ne smete da pitate dete i gde u stvari znak prestiža da vam dete bude, pa na primjer Napoleon, ili tako da bude neki razbojnik. Niko ne želi da mu dete bude fino, većina. I sada kad svi imaju, to su princeze, to su prinčevi. Ja kad sam bila mala, kad se ide na slavu, deca idu za sebe, mi odrasli idu, oni svoje priče. Postojala je hijerarhija, znalo se i među decom šta se radi. Nije se ludovalo, ali nije bilo normalno da mi sedimo za stolom i da zevamo usta odrasli šta oni pričaju. To je bilo neprihvatljivo uopšte. Znalo se kome, gde je prosto. Sad prvo, a treba da odustanemo od toga. Kad prvo dođe, oni vas prvo sednu, prvo stave svoje jedno dete, drugo treće. I vi jednostavno nemate mesta za druge ljude. Jer onda prvo se uvrede roditelji ako ta deca ne budu im ispunjena sve. Ovo hoće ovaj sok, one hoće sok, onda ovako, onako. Vi samo onda u stvari igrate. Razmazili smo. Pa, znate, mi imamo jednu koleginicu koja je bila vrlo ponosna. Ona
je dobila sina u nekim zrelim svojim godinama. I kad je pitaju šta je sa njim, jao, razbojnik. Ona je sva ponosna bila što je dete razbojnik. Sada je narkoman. Čekajte, ako stavimo na stranu, imamo samo 3 minuta do kraja emisije. Ne mogu da verujem kako je proletao vreme na ovakvu tešku temu. Ali ovako, roditelj mora da zna čim dete počne da priča da je drugarica, drug, da se drogiraju, znači i ono se drogira. Stvarno? To je 99,9%. Sačekajte, sad ću da vam kažem nešto. Ko je to roditelj? Neka me cela Evropa kazni, ja ću da preturim. I tašnu, i gledaću u liftu šta ima, gledaću po džepovima. To je moja obaveza. I telefon da je direktno. Normalno. Normalno da vidim s kim, ako treba i dnevnik da pročitam. Šta može da postoji što majka ne treba da zna da izađe u susret? Nikad unio, doktorka, nećemo ući. Ne treba da ulazimo po tu cenu. Neka se oni drogiraju, neka se oni rasturaju. Mi smo jedna patrijarhalna sredina i najveći problem što nam uništavaju porodicu, što nam uništavaju tu neku... To je osjećaj, ja sam odrasla kao siroče. Meni je mama jako rano umrla, tata svojim putem. Nas troje smo. Nismo svi isto prošli. Najstariji brat je najviše imao problema zbog rasturene porodice. On je najviše u suštini pokazao. Čak, znate kako, najmlađi brat je toliko patio za ocem, koji jednostavno njemu nije davao dovoljno pažnje, ne dovoljno, nego uopšte. Tako da on njega nije čak ni osuđivao, nego... je samo želeo da ga vidi, da ga upozna, da bude tu, iako nije ona se ostavio pa se odrekao. Ali niko od nas nije bio narkoman. Niko od nas, iako smo zaista grozno, evo ja nisam ni sada narkoman, iako imam godine, možda bi trebala sam, ja se šalim pa kažem, kad budem imala 70 godina, kako se približavaju, ja to sve pomerim. Onda kad sve završim poslove, onda ću da probam sve to što je. Ima da pijem, pušim, drogiram se. I da se uništim. U stvari, samo da ne je ženski. Ali to je nešto, to je samo šala. To je samo šala, jer kako dolazi vreme, ja to sve moram. Vi ga odlažem. Ja se izvinjam. Samo pola minuta. Ne, prošla emisija. Dakle, skinuće nas sa špicom. Namjerno sam ostavila da vi završite sa ovim. Dakle, bili vi siroče ili dete, ne znam u kojem opravdanja nema. Čuli ste sve što treba da znate, videli ste sve što treba da znate, tako da nema potrebe da isprobate sami. Vidimo se sutra u isto vreme. Hvala vam puno. Baš vam hvala.